Da, mi smo u suštini kompanija koja danas može se proda za više od milijardu dolara. Mislim da je daleko bitnije od čitanja da izađeš iz okvira ove države. Znači, ne da odeš, piješ, brljaviš, drogiraš se i vratiš se. Pogotovo u ranim 20-ima. Znači, nemojte da sedite kući, nemojte da navlačite zavese. Idite u nepoznato, u sekundi ćete upoznati gomilu ljudi svuda. To daje mnogo, mnogo veći value nego čitanje knjiga u zatvorenom stanu. Aj samo pišite na oglas da ono, ako nešto ima neko problem s tim, da se ne prijavljuje, razumeš, ono, štedimo mi njima vreme. Šta ste napisali, da pa ono, problem sa... Otplike, ako misliš da LGBT populacija ne treba da ima ista prava kao mi svi ostali, nemoj da se prijavljuješ na posao. Ko je bila najskuplja cifra koju ste dobili tada za neki domen? Pa imaš da traže ljudi po 50 miliona, po 100 miliona. Traži, da. Dolar? Da. Znači imaš ono, neki domeni koji ono, ljudi su rešili da dobiju 100 miliona za to, okej, okay, treba čekam 20 godina za to, dobro, čekat ću 20 godina za to. Ako tražite jednostavan i pristupačan način da vršite međunarodna plaćanja, Payoneer ima rješenje za vas. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, startupima, malim i srednjim preduzećima, online tržištima i kompanijama u cilju rješavanja njihovih najvećih problema vezanih za proces plaćanja. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, u samo nekoliko klikova Payoneer ti daje rješenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Payoneer kreni odmah, registruj se na linku koji se nalazi u opisu ovog podcasta. Ovu epizodu podržuje projekat Srbije Inovira pokrenut od strane ICT Huba uz podršku USAID. Tim projekta Srbije Inovira uveliko radi na formiranju prvog srpskog superklastera. To je globalno potvrđen i uspješan biznis model. Model superklastera podrazumeva udruživanje snaga različitih učesnika inovacionog ekosistema. Od startupa preko velikih kompanija, akademskog i naučnog sveta koji zajedno rade na kreiranju inovativnih rešenja koja bi bila konkurentna na globalnom tržištu. Formiranje superklastera je u fazi realizacije u kojoj 4 odebrana tima rade na svojim rješenjima iz oblasti virtualne realnosti, blockchaina, veštačke inteligencije, biotehnologije, medicine i virtualne realnosti. Veliko finale nas očekuje krajem juna ove godine kada će Srbija Inovira odabrati prvi srpski superklaster, tim sa najvećim razvojnim potencijalom. Za više informacije o Srbija Inovira posjetite njihov sajt i društvene mreže. Neko skaliranje, postane dalje neki ono level. Ako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas u gostima imam čast jednu veliku ekskluzivu. U pitanju je Nenad Milanović, osnivač kompanije Cake.com, koja je najpoznatija po svom proizvodu Clockify, koji širom sveta koristi preko 6 miliona ljudi. Najbolji softver u toj oblasti i softver sa najviše korisnika. Čovjek koji se ne pojavljuje u našim medijima, ne možete da ga vidite, da ga čujete, možda malo na LinkedInu i evo ga danas u studiju. Nenade, dobrodošao u Biznis priče. Hvala Vlado, hvala što si me zvao u Biznis priče. Vidim taj entuzijazam. Prije 2 godine te je Nedeljnik te stavio na listu najbogatijih ljudi u Srbiji, top 100, i to je za mnogi ljude velika stvar da ih stave, međutim tebi to ništa, nikakve benefite nije donelo, čak ti je donelo samo probleme, je li tako? Pa da, u suštini ne vidim nike benefite od toga i obzirom da nisam nikav član i deo estrade, zapravo ne vidim kako bi to moglo da bude benefitarno i za biznis i za mene kao individualca. Ta vrsta vidljivosti definitivno nije poželjna, i bar ne u mom slučaju. I te stvari... Jeste pitali za mišljenje ili da možda demantuješ ili da nešto da im pomogneš možda, ili su samo stavili bez... Pa ne, apsolutno nisam dobio nikakvu šansu da komentarišem na ta pisanja, niti da komentarišem na preciznost informacija koje su iznete. Tako da da, znači to je vrlo, vrlo jednostran coverage koji je uzrokovao lančani coverage i to je donelo neku vrstu pažnje koja bukvalno
nema nikak business benefit, znači ja sam samo donala probleme i to je to. Kad pogledamo tu listu, to su generalno ljudi stare garde, tajkuni, ima dosta, to je samo par mladih ljudi koji poput tebe koji su napravili neke IT biznise i na taj način stekli taj novac. Kako to ocenjuš? Kad pogledamo u Americi liste 30 ispod 30 mladi ljudi koji su napravili velike biznise, kod nas i dalje dominiraju te stare garde, tajkuni. Kako komentarišeš to sad? Pošto živiš u Americi, dolaziš u Srbiju retko i uključen si tamo u njihov ekosistem biznis, vidiš ovde šta se dešava, pa me zanima samo to. Pa iskreno ne znam kako komentarišem. Članovi nove ekonomije imaju šansu da jel, brzo naprave neke strmije uspone što se tiče market kapitalizacije njihovih kompanija, ali eto možda jednostavno sastav te liste reflektuje čime se ljudi bave u ovoj državi. Znači, ako bi možda te neke novo ekonomske oblasti bile popularnije, možda bi ljudi koji učestvuju u toj novoj ekonomiji bili zastupljeni na tim listama. Ili je to možda refleksija jednostavno nedovoljne zainteresovanosti ljudi da učestvuju u toj ekonomiji, ili možda je to neki kao indikator stanja našeg startup ekosistema, ili možda indikator toga gde late stage kompanije iz novoekonomskih industrija biraju da imaju svoj domicil. Znači možda ima dosta ljudi naši koji su izvan države i koji imaju kompanije izvan države za koje se ovde apsolutno ne zna. Znači ja tamo gde živim u Kaliforniji znam neke naše ljude koji su postigli izuzetan uspeh, ali jasno ne postoji nikak visibility o njima u Srbiji. Je li to zato što oni ne žele ili možda generalno ljudi nisu zainteresovani, to jest mediji? Pa ne znam, sigurno imam mnogo razloga. Jedan razlog možda bude to što su ti ljudi dugo tamo se školovali i možda nisu bili konforni da imaju deo tima u Srbiji, i onda jednostavno možda su sve napravili da bude, recimo, da bude tamo potpuno organizovano lokalno. I to je recimo često slučaj kad imate investitore. Znači ako imaš neki venture kapital ili neki seed money ili nešto, oni često su nekonforni sa izlaženjem iz okvira te države što se tiče radne snage. I neretko su ti ljudi jasno naterani zbog compliance-a da budu tamo. I onda ni ne privuku pažnju domaće javnosti, niti dobiju neki coverage. Jel? Tako da, ne mislim da je ta lista ispravna reprezentacija toga šta se stvarno događa. Ne verujem da oni mogu da imaju dovoljno dobre podatke da ono predstave sve članove koji potiču iz Srbije da ih uhvate tu i da iskopaju dovoljno podataka o njima i na kraju kraja da ih detektuju. Znači ja sam isto zbunjen činjenicom da sam ja zapao za oko u tom smislu i siguran sam da neko drugi ima bolje podatke, ali čisto sumnjam da su novinari ti koji su ono precizno ilustrovali šta sve postoji i ko sve postoji na ovom svetu, ko potiče odavde i ko je napravio neke velike stvari na zapadu. To je ljudima posebno bilo interesantno što pored dobro poznatih imena nađe se tvoje, na primjer, ime, ti koji nisi u medijima, nisi poznat široj javnosti, i onda se ljudi pitaju pa ko je, kako je on napravio novac, i onda kreću tu i mistifikacija. Rekli smo, tvoja kompanija napravila je proizvod Clockify koji je po broju korisnika prvi u svojoj kategoriji, međutim, dok smo došli do toga, dok si ti to uspeo da napraviš, ti tvoje kompanije, šta si radio pre toga, si prvo radio za nekoga, da imamo te početke pa da dođemo do Clockify-a i Cake.com-a? Pa, što se tiče generalno industrije, tehnološke industrije, tu sam bio uključen dosta rano, već negde od 13-14. Godine kada je počeo da me zanima network engineering. Već sam počeo da radim neke stvari koje nisu bile komercijalne prirode, ali su bile vrlo dobar izvor znanja, jel? Tako da
Moje iskustvo je, se meri u decenijima, što se tiče tehnološkog sveta. Definitivno početak karijere je bio u oblastima mrežnog inženjeringa, znači nešto nema veze konkretno sa programiranjem, nego jednostavno nešto je mene zanimalo, ali jednostavno shvatio sam vremenom da na ovom tržištu u Srbiji, nažalost, to te industrije tada nije baš moglo da se živi. O kojoj godini pričamo? Pa pričamo o rane 2000-te. Ti si tada u Novom Sadu živeo? Tako je, da. Živeo sam u Novom Sadu tada i tad biti programer ili u tech industriji uopšte nije bilo seksi. Znači, to je nešto što si radio iz ljubavi ili ako si nerd, jel? Ako si neko ko je onaj stereotipični, jel? Programer. Kompjutera. Mislim, tada je bilo mnogo više stereotipičnih ljudi na osnovu kojih su nastali ti stereotipi. Ali ti stereotipi danas apsolutno više nisu validni. Znači, ja kad vidim ljude koji dolaze danas sa fakulteta rade u cake.com, oni su potpuno neka druga slika koja apsolutno nema veze s tim stereotipima. Tako da, da, znači, počeo sam sa mrežnim inženjeringom, on sam... To si radio za sebe ili... Pa da, nisam imao nikad formalnog poslodavca. Znači, mislim, svako od nas, čak i imaš konsultantski biznis, imaš poslodavca u vidu klijenta, jel? Samo se ne zove poslodavac. Ali, da, mislim, radio sam za razne klijente i pružao consulting usluge i usluge dizajniranja mrežnih sistema i tako dalje. Međutim, to sam shvatio da ne može baš da se živi od toga i da se skalira biznis u toj oblasti, pa sam vrlo brzo prešao na programiranje u konsultantskom maniru. Gde smo, sad kad kažeš konsultantski, je li to ne popularni outsourcing? Da. Mislim, to je consulting biznis, ti kad radiš, kad prodaš vreme za novac, ti si u suštini konsultant, da. To bi bilo kao sourcing, outsourcing, jel? U tom smislu, da. Tako da, počeo sam da se bavim softverskim konsultingom ili ti outsourcingom u softveru i ono što je od samog starta bila ideja jeste da reinvestiram sav profit od toga u proizvode. I to sam uporno radio od ranih 20-ih, samo što sam imao gomilu neuspeha. Jel? Imao sam neke manje uspehe, neke manje stvari koje su generisale neke spajkove u prihodima. Da je primjer, šta su radile ti, to jest ti proizvodi? Pa, prvi konkretan proizvod koji sam napravio sa svojim manjim timom jeste bila jedan hardversko-softverski sistem koji je bio koristan u FM radio industriji. I mi smo tu napravili neki sistem koji se bavio prenosom primarne modulacije od studija gde se proizvodi program do predajnika. I to smo prodavali radio stanicama. Tako da to je bio jedan proizvod koji je ali veoma uska niša. Da, vrlo uska niša i vrlo brzo smo ostali bez tržišta tu. Znači, prodali smo svima koji su to mogli da kupe, kojima je to trebalo i to je bilo to. Jel? I to je generisalo revenue za firmu neko vreme i onda smo posle toga ostali bez prihoda. Jel? I onda smo morali se prebacimo na... To je u stvari bio moment kad smo se prebacili na softverski consulting. Znači, kad smo ispucali tržište za taj proizvod, I shvatili, ok, sad da bi preživjeli, da ne bi morao da otpuštam nikoga, ajde da se prebacimo u softverski consulting, jel? I onda tu jedan klijent, drugi klijent, treći klijent, sajtovi, sve veći projekti. I bukvalno sve vreme sav profit reinvestiram u proizvode i pokušavam da rekreiram tu situaciju gde imamo product-based revenue, ali na tržištu gde nećemo ostati bez revenue, a posle nekog vremena. Ti si od samog starta znao da ne želiš da skaliraš firmu koja je konsultantska, već to je samo prilika da se generiše novac i da se reinvestira dok ne napravite proizvod koji može da funkcioniše dalje i da bude budućnost firme. Pa tako je, s tim što moram da naglasim da ja uz tih svojih motivacija da imam product firmu, možda nikad nisam razvio veštine neophodne da skaliram consulting firmu. Znači, pitanje da sam ja hteo da napravim firmu od, ne znam, 1000 zaposlenih koja se bavi consultingom, pitanje da li bi ja to znao. Možda nisam znao zato što jednostavno mi je to bilo užasno. Nisam volao to da radim i nisam teo razvijem skillove vezano za to, jel?
Tako da nije da nisam teo, nego nisam znao i nisam video stabilnost u tome. Znači ja sam to uvijek video kao potencijalni izvor stresa u operacionom smislu. Znači, jesi ti bio uključen u pisanje koda ili si bio menadžer? Inicijalno da, znači inicijalno sam se ja bavio inženjerskom produkcijom, ali to je posle nekoliko godina nestalo u potpunosti. Jel? Tako da ja sam sad prilično inženjerski zarađao i i nema šanse sad da bi ja sustigao ove klince koji dolaze kod nas i koji razvaljuju koliko su dobri u tome. Tako da, pitan da li bi ikad mogao se vratiti u to. Rekao si da je bilo nekih 8-9 pokušaja, rekao si da je za radioprijemnike. Kako ste dolazili do tih ideja, na primjer to za radioprijemnike, uska niša, gde ste našli tu ideju? Pa znaš kako, ja sam od svojih ranih 20-ih napustio Srbiju. I jednostavno bio sam eksponiran stranim tržištima. Otišao si u Ameriku tada? Da. I jednostavno bio sam eksponiran svemu šta se događa izvan ove zemlje. I kad si tako mlad i nestrpljiv u ranim 20-ima, imaš još uvijek dobru moždanu plastičnost i fleksibilnost i vrlo dobro upijaš sredinu i šta se događa. Mnogo si observabilniji nego kad si stariji. I jednostavno ja sam prosto kroz život i komunikaciju s ljudima i posmatranjem svoje okoline dolazio do raznih ideja, da li u razgovoru s ljudima, da li sam čuo neku ideju od nekoga pa ušao u partnership s tom osobom ili smo mi smislili nešto naše, ali bila je kombinacija naših ideja i tuđih ideja, jel? I uglavnom, mislim, long story short, nijedna od tih ideja nije poletela do mere na osnovu koje bi mogao da napraviš biznis. A zbog čega? Kasnije si analizirao sigurno to? Pa, mislim da je glavni problem to što je sama priroda pravljenja inovativne tehnološke kompanije takva da ako kreiraš novi market ili novo tržište, to jest ako ga otkrivaš i definišeš, to je u stvari ekstremno težak posao. Znači, statistički je to skoro nemoguće. Znači, ti sad da nađeš novi problem koji misliš da je vredan rešavanja, da napraviš proizvod koji će rešiti taj problem na način da ljudi žele to da plate, to je izuzetno težak proces koji u preko 97% situacija ne uspeva. I jednostavno, mi smo svaki od tih proizvoda i pokušaja je bio otkrivanje novog tržišta, otkrivanje novog product market fita, pokušaj definisanja nekog novog marketa, jel? I to jeste putanja koja je najviše rewarding u finansijskom smislu, ali jednostavno nije nam uspevalo. Znači, daj neki primjer čisto da napravimo gradaciju. Pa evo, recimo, napravili smo alat za koji pomaže PR stručnjacima, znači public relations stručnjacima. I sad, ono što smo uradili konkretno, šta je bio deo proizvoda, jeste, uzmeš URL, ubaciš ga u tu neku bazu, samo URL, i mi ti iskopamo gomilu parametara vezano za taj URL. Znači, ko je autor, kad je izašlo, kakav je traction toga na socijalnim medijima, kakav je sentiment tog članka, da li je pozitivan ili negativan, da li računamo vidljivost koju to davalo potencijal. Znači, to je trebalo pomogne PR profesionalcima, agencijama i u firmama. Jel? I mi smo super rešili taj problem, samo što ispostavili se da taj problem nije toliko velik bio i da jednostavno nije bilo vredno ljudima da plate za rešavanje tog problema. Hipoteza je bila da ćemo mi da napravimo, u nekom long term vizija je bila da ćemo napravimo softver koji može da radi automatizovani monitoring brenda i kad se pojavi derogativan članak o brendu, da on ume to da detektuje automatski i da ti flagova. Ili ako se pojavi pozitivan. Znači, faktički u toj oblasti. I to reklo bi se da je niš, jel? I isto tako na osnovu našeg neuspelog pokušaja, može se zaključiti da nije bio problem vredan rešavanja. To ti je jedan primjer.
I šta je alternativa tom pristupu da vi izmišljate toplu vodu, da pravite inovacije? Šta je alternativa? Pa alternativa je da posmatraš tržišta, da posmatraš tržišnu dinamiku, da vidiš gde ima problema koji su vredni rešavanja, koje je već neko rešio na neki način, i da uđeš u to tržište sa rešenjem koje će da bude dovoljno vredno da uspeš da uzmeš deo tog tržišta. Jel, to je jedan sigurniji način koji je izvesniji da uspe. Jel? I mi smo sa prvim našim proizvodom koji je bio uspešan, koji zove Clockify, koji je danas naš najuspešniji proizvod, strategija vezana za Clockify je bila ok, ulazimo na nešto, na market gde već ima 40 drugih igrača. Kako ste prvo na ideju došli i odabrali tu nišu? To je zanimljiva priča. Pa, vi ste koristili već neki software? Da. Mi smo kao konsultantska firma koja se bavila razvojem softvera koristili alate koji su tipični za te firme, tipa projekt management alat, alat za komunikaciju, i koristili smo time tracking da bi bilovali našim klijentima vreme koje smo trošili na njihove potrebe. I koristili smo tako jedan alat koji smo plaćali $5 mesečno po useru. I unutar firme smo imali program koji je ohrabrivao kolege da ako imaju ideju za neki startup koji bi mogli da radimo, da dođu s tom idejom i da razgovaramo o tome i da možda investiramo u to i da, ono, da napravimo zajednički partnership od toga i krenemo to razvijamo. I jedan kolega je došao sa idejom da napravimo time tracker i ja sam to dismisao, pošto sam bio u fazonu da je čoče, ima već ono 40 takih alata na tržištu i priča su demonetizovani, nisu uopšte skupi bili, što bi mi sad pravili 41. Tako da sam ja to dismisao bio. I neki pola godine kasnije smo imali situaciju gde smo imali 8 inženjera, ako se dobro sećam, na benchu, koji nisu imali projekat. Znači, kad si konsultantska firma, nekad se desi da nemaš projekte za sve ljude, i neke ljudi sede na klupi, takozvana, to je fraza koja se koristi ako neko nema posao. I onda je došao email od kompanije koja je bila iza time trackera koji smo tad koristili, gde su rekli, više neće biti $5 po useru mesečno, neće biti $20, tako neki hike. I onda sam im ja odgovorio, rekao, pa ljudi, zar nije malo ovo loše da u roku dve nedelje nam podignete ono cenu za 300%, ono, mi nećemo koristiti ovaj software ako vi ovo, stvarno ovo prosprovodi. Oni kao, i odgovorio, oni kao, dobro, kao, ako nećeš, kao, jebi ga. I ništa. I tad sam ja u tom momentu bio, otišao kod onog kolege koji mi je došao sa idejom pre pola godine i rekao mu, ajde pravimo ipak ovaj time tracker, evo dobit ćeš ti 10%, ajde krenemo da radimo na ome, ja ću sav ostali rizik da snosim. I imamo smo napred tu neki deal oko vesting perioda i tako dalje. I krenemo smo to radimo. I mislim da smo tek lansirali taj proizvod, bio prilično bugovit i nije ništa posebno bio, ali nam je bio koristan. Jel? To je bilo negde 2017. Po kom uzoru ste radili? Uzeli ste ove sve konkurente, izvukli šta je najbolje? Tako je. Znači, uzeli sve te konkurente, videli šta su najbolji fičeri kod njih i bukvalno napravili neku kombinaciju toga svega. I u nekom momentu, mislim da smo prvu verziju izbacili u junu 2017. ako se dobro sećam. A taj kolega čija ideja bila to pravimo, koji je to gurao, on je tipa napustio firmu ono dva meseca kasnije. Ozmio što? Pa, ne znam. Nisam ulazio u razloge, ali on je... Nije video neki potencijal. Pa da, nije, on je to video, dismisovao je to i nije video tu nikakvu posebnu priliku i mislio da je to sve bez veze i da mi to nećemo dobro uraditi. Mislim, ne mogu ga krivim, već smo 8 puta promašili pre toga. Tako da track record nam nije bio neki za pohvalu, jel? I sad ako bi neko pravio risk analizu, razumeš, iz te perspektive, ovi su već 8 puta failovali, ali zašto bi sad 9. put bilo drugačije, jel? I tako da je taj kolega je otišao iz firme i ostavio sav svoj equity na stolu bio. I tako smo lansirali, znači, proizvod koji je bio deo nekog tržišta koje je već postojalo. Međutim, mi smo baš brzo krenuli da
na moje iznenađenje smo baš brzo krenuli da uzimamo market share u tom. A kako, u tom. Ko je bio prvi klijent? Ako pričamo o velikim klijentima, to je bila besplatna verzija i imali ste plaćenu verziju, ili tako? Tako je, da. Znači imali smo imali smo free verziju i ja sam tad bio customer support agent. Znači, ja sam bio customer support team, samo jedna osoba, znači odgovarao sam na sve mailove. I dosta mailova koji su dolazili, mislim, mi smo pravi feature koji će da se naplaćuju, ali u početku sve je bilo free. I, i onda je dolazilo dosta pitanja od ljudi koji su izražavali skepticizam i rekli, ej, pa kako ste vi free, vi ćete ono propasti, ono, niste sustainable, kako ja vam da poverim podatke ako ćete vi da propadnete, nemate para, mislim, kako ovo je utopija neka, mislim, što je bilo validan point, jel? I, i onda dok smo pravili te fičere koji su trebali da se naplaćuju, smo morali da smislimo neku priču o tome kako mi smo sustainable, jel? I onda smo seli, napravili sastanak i jedan kolega je rekao, ej, pa što ne bi rekli samo da imamo self-hosted verziju, i i da se ona plaća, da je cloud verzija free i da mi u stvari živimo od te self-hosted verzije, a uopšte nismo imali, jel? Ja smo napravili landing page koji kaže imamo self-hosted verziju, koja uopšte nije postojala, jel? Ali strategija je bila, ok, kad neko, ako neko bude slučajno pitao za to, mi ćemo odvaliti neku cenu i ono, svi će da budu odbijeni tom cenom. To je bila kao strategija, ali imamo narativ koji možda kaže, ovako se mi smo sustainable, zato što imamo ovaj proizvod koji nam donosi novac. Jel? I, i onda, znači, mi smo to lansirali, tipa taj landing page u martu 2018. i počeo da dolaze non-stop mailovi za to. I ja sam kao customer support team odgovarao na te mailove sa cenom. Koja je bila cena? Pa mislim da je bilo nešto tipa $450 mesečno, smo tako smo nešto pisali. Po korisniku ili? Flat, tako nešto. Verovali smo da će to biti dovoljno skupo. Da odbije sve. Da odbije sve ljude. I to je bila istina, dok jedan dan nije došao email od čoveka koji radi u, ne znam sad da li smijem da kažem ime kompanije, pošto sam i dalje klijent, ali reću da je Fortune 500 kompanija. Znam ko je. Ti znaš ko je, da. I ta Fortune 500 kompanija je imala potrebu za time trackingom i taj čovjek koji se bavi u solutions, koji je solutions teama iz te kompanije, je privatno koristio Clockify, free verziju. I onda kad se tamo pojavila potreba za takvim softverom, on je rekao, pa ja koristim free verziju Clockify i imaju self-hosted, kao ajde da pogledamo ovo, možda nam ovo bude cool. Jel? To je tad bio jedini self-hosted time tracker koji zapravo nije postojao. Imao bio landing page. Jel? Tako da smo mi kreirali demand bez proizvoda i onda kad su počeli razgovori s tom kompanijom, mi smo tu tad shvatili da ti $450 apsolutno nije nikakva prepreka. Jel? Međutim, oni su, taj alat kako izgledao tada nije bio dovoljno, nije imao sve stvari koje njima trebaju. I onda smo mi, ono tipa, dogovorili s njima šta bi još treba napravimo da bi to njima bilo zadovoljilo sve potrebe i mi smo ono bukvalno za mjesec dana to napravili, dan i noć smo uzeli, doradili te stvari koje su njima falile i tu smo napravili prvi deal. Seća se da smo za njega dobili pare u julu 2018, ili u junu 2018. I taj jedan ček koji smo dobili je faktički platio sve troškove koje smo do tada imali i donao nam još ogroman profit. Jel? Tako da smo mi paralelno, znači imali smo tu landing stranicu u martu 2018. koja kaže imamo self-hosted. U aprilu 2018. smo izbacili prvi paid plan za cloud, a u junu smo dobili prvi veliki ček za self-hosted verziju koja nam je napravila profit faktički. Platila sve i stavila nam priličnu količinu, dobru količinu para u rezerve. Jel, a self-hosted je li bio dovoljan benefit za ljude ili ste kasnije vidjeli da to uopšte nema neki... Pa znaš kako, tada ti je velike kompanije istorijski su generalno paranoične po pitanju čuvanja svojih podataka, što nije nerazumno. Jel? Znači ti ako imaš market kapitalizaciju od $100 milijardi i imaš shareholdere, ti treba potrošiš malo više para da bi smanjio rizik za shareholdere da izgube svoj novac. Jel? Tako da self-hosted je istorijski gledano preferred way of doing software
infrastructure za velike kompanije. Znači, to je, to tako se radilo jednostavno. Znači, gledaš da sve bude on-premise, da je sve pod tvojom kontrolom, da su svi podaci unutar... Da se promenilo to danas nešto? Ili... Tako, da, da, dosta se promenilo. Generalno evoluirala dosta to razmišljanje. Mislim da je... Ne mogu tačno razumijem razloge za tu evoluciju, ali očigledno troškovi, to je očigledna stvar. A druga stvar je vjerojatno neki convenience oko upgradeovanja, oko održavanja infrastrukture i tako dalje. Tako da, ne znam tačno zašto to evoluira da opet se sve vraća u cloud. I čak i ako imaš sve ove data likove koji se dešavaju u posljednje vrijeme sve više, i to ne usporava tu tranziciju. Znači, ne mogu tačno da identifikujem razloga, ali recimo i mi smo isto phase outovali self-hosted i još uvijek imamo neke korisnike koji to imaju, ali ne prodajemo novim korisnicima self-hosted verziju. Iako nam je to donelo u startu lifeline, znači to je bilo ono kada smo se davili, znači plivali smo u vodi, davili se i neko nam baci onaj kolut crveno-beli da se uhvatimo za njega. Znači, to je došlo od tog self-hosteda. A u kom trenutku ste ugasili consulting biznis i prebacili sve ljudstvo, resurse na Clockify? Znaš kako, ja sam oko toga bio izuzetno agresivan. Znači, kako je Clockify krenuo da pravi pare, recimo ako se prihod poveća tog meseca $10,000 u monthly recurring revenue, ja onda kažem, ok, ajde vidim, znači ovdje su nam se povećali prihodi za 10,000, koliko je to ljudi koje mogu da prebacim sa outsourcing projekta na proizvod? I bukvalno koliko sam imao para, novog MRR-a, znači novog monthly recurring revenue, toliko smo potrošili da ukinemo nekoliko ljudi, nekoliko pozicija na consulting strani. I ja mislim da smo mi u roku od, pa recimo negde 2 godine od kako je nastao Clockify, smo potpuno ugasili i prestali da primamo nove klijente za outsourcing dealove. Sad me zanima, na tom tržištu koje je izuzetno konkurentno, čuli smo kako ste došli do velikog klijenta korporacije, sad me zanima kako ste obične korisnike, kojim metodama marketinga ste njih dobijali, vi od tada imate rast koji je fascinantan. Koliko sada rastete, na primjer, prošle godine u odnosu na godišnji rast broja korisnika? Što se tiče broja korisnika, nemam tu informaciju u glavi, ali samo ću ti reći ono koje imam. Znači, ja sad znam da se svaki mesec registruje preko 150,000 ljudi na naš Clockify software. I to ti je, znači, na godišnjem nivou skoro 2 miliona registracija u posljednjih godinu dana. Znači, samo u posljednjih godinu dana mi smo imali 2 miliona registracija, koje su nas donale sa 4 na 6 miliona. Tako da, nisam, znaš šta je fora, to su ti vanity, takozvane vanity metrike koje ti služe da se osjećaš dobro, ali za biznis su nebitne. A šta je bitno za biznis, plaćeni korisnici? Pa da, znači to je jedino što, to je na kraju dana jedino bitno to, znači koje su finansijske performanse biznisa. Sve ostalo je mazanje očiju. Mislim, ranih 2000-ih ili ne znam 2010-ih je još možda bilo bitno koliko nešto ima korisnika. Znaš, recimo Instagram je prodat samo na osnovu usage metrika i broja korisnika je postigao tu valuaciju, ali danas to više nije moguće. Znači danas sama količina korisnika ne daje nikakav market cap bitan, osim ako je neka revolucionarna tehnologija u pitanju. Znači, najbitnija stvar je naravno broj plaćenih korisnika. Tako da? Je, to je apsolutno jedina metrika, jedina istina. I na kraju krajeva to je jedina stvar koja je bitna. Jer ako nema toga, nema ni biznisa, jel? I sad kad gledamo SaaS industriju, koja je to brojka koja je možda i normalna, imamo taj procenat plaćenih korisnika u odnosu na free korisnike? Pa, ne znaš kako to varira, to varira po vertikalama. Ali recimo u našoj industriji, znači u productivity SaaS industriji, ako imaš 3% plaćeni korisnika u odnosu na ceo user base, to se smatra dobrim performansom. Naravno, ima kompanija koje biraju rutu da nemaju uopšte free verziju i onda su oni tehnički imaju 100% plaćeno. Ali kažem, dosta primjera ima gde su te brojke između 2 i 5% plaćenih korisnika i to je često više nego dovoljno da generiše profit, jel,
ne samo da, da održava cash flow pozitivno. Zanimljamo u tom startu, je li bilo nekih ili aktivnosti marketing ili nekih drugih aktivnosti koje su napravile veliki boom? Išlo je linearno i odjednom se nešto desi, kreće viral? Pa, znaš kako, nije baš sve eksponencijalno, ali je blizu tome. Konkretno, mislim, mi kad smo krenuli s Clockfam, mi smo imali nula marketing budžeta, jel? Znači, kako su ljudi znali za vas? Šta ste radili? Pa mislim da je, znači, glavna stvar je bila network efekat. Znači, ono na što smo se inicijalno oslanjali jeste value. Znači, ako smo imali high value proizvod koji je free, to je razlog da nekog ga preporuči nekome. I tako je free verzija rasla, znači broj korisnika na free verziji se povećava tako što neko dođe, registruje se, vidi da mu je to dovoljan value, a ne plaća ništa i onda naravno će preporuči svima. Tako da inicijalno je bilo network efekat. Onda faza 2 je bila product hunt. To je jedan sajt gde postoješ novi proizvod i tamo možeš dobiš boost ako napraviš, ako imaš dobru stvar. Jel? Mi smo dobili boost na product huntu koji je ono tipa donao 20.000 registracija za jednu noć. Ja ću ti ispričam tu priču. Hoću, da. Evo ovako, znači ja već živeo tamo u Kaliforniji i sad ja u Budimpešti sam na aerodromu bio. Tad sam još bio u fazonu da ono mi je bilo okej okay da sedim u kombiju 7 sati da bi uštedio $200 za kartu. Znači, onda sam iz Budimpešta letao za San Francisco. I pošto je Beograd tipa bio, ne znam, $300 skuplji, meni je to bilo cool da ono kao sad vezem. I sad ležim na aerodromu u Budimpešti celu noć, treba da čekam, ujutru imam let i smaram se, dosadno mi. Rekao, mogu bi ja da postojem u Clockify na product hunta. To je bio tipa avgust ili jul 2017, ne mogu se setim već. I bukvalno mi je dosadno bilo, rekao, daj da postojem. I odem na sajt Clockify, uradim jedan screenshot i na, smislim neki headline, ono, tipa za 30 sekundi sam smislio. I pustim to, znači pustim na proham bez ikakve strategije, bez ikakvog videa, bez ikakvog narativa, bez ikakvog teksta. Znači, ono, bukvalno sam celu stvar uradio za 10 minuta. I ništa, dočekao je avion, seo na avion. Uštedeo $300. Uštedeo $300 i odletao za San Francisco, došao kući, zaspao odmah, komiran, budim se 10 sati kasnije, otvaram email, ono, haos. Čestitke na sve strane, gomila nekih komentara, vidim da nam se srušio server, znači ono, gomila, ono, haos. Znači, mi tu shvatimo u stvari da tu noć dok sam ja leteo i spavao, je u stvari ta stvar eksplodirala na product huntu i onda došlo gomila ljudi koji se sajna po ovo. I onda vratno to bio taj neki inicijalni boost koji je dao prvi network efekat, zato što i dalje sve bilo free, jel? I to je bio prvi spike. Znači, prvi je bio network efekat, faza 2 je bio taj spike sa product hunta. Tako da, generalno savjet oko product hunta je, ljudi, ne morate baš toliko planirate, obično to backfire. Mi smo jednom planirali i napravili savršenu product hunt kampanju koja je potpuno bila sranje. Znači, tako da... A kad se analizirao, šta je to dovelo do toga da napravi tako lančanu reakciju na product huntu? Pa i bila, stavio sam kontroverznu headline. Šta se stavio, se sećaš? Pa stavio sam da, znači, opisao sam Clockify kao kopiju nekog drugog alata koji je tad bio popularan. Znači, bukvalno sam napisao headline Clockify copy of to but free even for big teams. Razumeš? Znači, ono što je pain point bio mnogim ljudima poput mene, što se to plaća, ja sam te udarim na to, razumeš? Po cenu da me svi ispljuju. Znači, ono, bio sam u fazonu, nema veze, ajde, reću stvarno ono što mislim, kako mislim, zato što sam se ja tako osjećao kad sam napravio ovaj alat, i ajde vidim sad da li će svi da me ispljuju što sam iskopirao nešto, ili će da mi kažu, super, ovo mi je trebalo. Razumeš, ispostavio se ovo drugo. Znači, bilo je pljuvačije, naravno, i dan danas imamo pljuvačine. Kažu, gde si plagijatoru? Da, bukvalno, i dan danas ima pljuvačine. Znači, dan danas ja čitam komentare nekada gde ljudi pljuju po tome što smo tako počeli, jel? I to ono što ljudi tražili, i očigledno je value pobeđuje svaki marketing. Znači, ako ti nemaš value i ako proizvod nema value, on neće naći svoj životni ciklus i svoju samostalnu distribuciju. Ako ima value,
on će da nađe svoj put do korisnika, no matter what, razumeš, i to je uvek zakon, znači nema tog marketinga koji može da progura stvar sa lošom vrednošću ili sa koja ne funkcioniše, jednostavno nema tog marketinga koji može da pomogne u tom. I u tom startu, evo vidimo primjer, niste imali neke velike budžete za marketing, niste radili, već je bilo gerile. Da, da. To je primjer, dobar primjer gerile. To može se nazove gerila, da. I onda sam tipa, to je bio jul ili avgust, nemoj da setim, 2017. I onda smo napravili prvi marketing hire, mislim u oktobru 2017. Znači, doveli smo jednog dečka koji je počeo piše tekstove i da pravi blog i tako dalje, da pravi landing stranice i tako dalje. Znači, ja uopšte nisam ulazio u to šta on radi, nego sam ga pustio da radi šta mi se treba i on je s tim aktivnosti, to je bila druga faza, znači website content koji smo kreirali, znači to je bilo posle product hunt. I ta strategija, znači ta strategija u toj fazi se nastavila još dugo godina posle toga. Znači mi smo tek pre početkom 2021. počeli da eksperimentišemo sa plaćenim akvizicijama, znači advertising i druge stvari koje treba platiš trećim stranama da bi dobio neki visibility. Tek smo početkom 21. početi to radimo. Mislim, danas imamo multimilionski budžet za plaćenu akviziciju i imamo tim koji se bavi samo određenim kanalima, jel? Ali to je sad već late stage, jel? Gde imamo i paid acquisition team, i što je isto najluđe od svega, jeste da nama i dalje kanali koji nisu paid prave 30 puta više akvizicija nego i plaćeni kanali. Znaš, tako da mi smo dosta strpljivo radili neke stvari i efekti toga su se compoundovali do te mere da mi sad da bi rekreirali, recimo ako imamo organske akvizicije 150.000 korisnika mesečno, mi da bi platili da bi dobili tu količinu, to su desetine miliona dolara budžeta koji ti treba na godišnjem nivou. A šta je taj free? To brand marketing, da li je to content marketing? Brand apsolutno ne. Znači, retko koji startup ima prostora se bavi brand marketingom. To je isto nešto čime se mi bavimo danas sa akvizicijom. Ali danas imate infrastrukturu i budžet. Tako je, da. Mislim, cake.com akvizicija, znači to je bila jedna akvizicija koja je bila puno novca. To je deo brand marketing strategije. I to je isto late stage stvar koju smo počeli da radimo u kasnoj fazi. A do skoro mi nismo imali nikakav brand marketing. I u toj fazi rasta je bio samo znači organski growth koji smo, to smo mogli priuštiti. Znači mogli smo priuštiti da pišemo blog postove, da dogovaramo linkove, da imamo reward program na samom softveru gde kaže ako pozoveš 10 ljudi u workspace dobiješ besplatno ne znam koje fičere. Imali smo tako neke hakove koji su sve bili free stvar koje mi možemo da napravimo in-house. Ali brand marketing ne, znači tek od skoro imamo brand marketing. Doćemo i do tog dela. Zanima me sad kako ste pravili tu granicu između plaćenih i free benefita kad ste krenuli taj 3% tržišta, to jest ovi koji koriste free verziju, šta njima to daje vrednost da oni tu plate? Kako ste pravili, ovo ćemo da ubacimo, ovo nećemo, ovo im treba? Pa znaš kako, nismo imali neku posebnu strategiju oko toga, prilično smo špekulativno sve radili. Šac metoda? Pa nije baš tako bilo, ali bilo je na sledeći način. Znači, uzmemo prvi feature set koji je bio free, koji smo mi napravili, je bio tako što sam rekao, ok, ajde da nađemo da imamo šta je neki tržišni prosek za free verziju kod ovih konkurenata, a šta je tržišni prosek za prvu plaćenu verziju kod konkurenata. I onda sam rekao, ok, mi ćemo tu prvu plaćenu verziju da napravimo da bude free. Znači, to što je kod njih prvi tier plaćenih stvari, kod nas je to free verzija. I to je jednostavno, ko može se bori s time? Znači, mi smo za free dali nešto neko naplaćuje, jel? I to je bila... Jesu oni posle to možda modifikovali? Nismo mogli da priušte. Nisu mogli. Znači, oni nisu mogli da priušte to. Znači, mi smo operativno očigledno bili mnogo efikasniji, imali smo manje troškove i za manje para smo pravili stvari, održavali servere, održavali ceo sistem
i ja ne vidim kako je neko od naših konkurenata sa zapada mogao da kaže, ej, ajde, ovo sve što naplaćujemo, to vam sad dajemo besplatno i da ostanu održivi, jel? Ili da održe rast svojih prihoda na nekom normalnom nivou. Znaš. Tako da, ja bih rekao to, ako bi matematički morao to da predstavim, recimo su oni vjerojatno išli nekom kvadratnom progresijom, a mi smo išli nekom eksponencijalnom progresijom. Samo što nama, dok je kikinovo taj eksponencijalni deo, mora da prođe dosta više vremena, jel? I ja u nekom, mislim, kvadratna progresija je sporija od eksponencijalne progresije u nekom momentu i onda eksponencijalno prebaci kvadratno, jel? Tako da, duže je trebalo da mi postanemo market leader, ali možda smo postali baš zbog tog value-a. Znači, možda baš zbog te žrtve gde smo mi rekli, ok, mi ćemo duže da se žrtvujemo, da više stvari dajemo for free, to se ultimativno isplatilo. Znači, tako da, i to, tu nije bilo neke posebne strategije, nego je bilo ono, vrlo prosta market observacija i ono kao, ajde, probamo s ovim, pa imamo šta će bude. Jel? Nismo mi imali dobre metrike, mi dan danas smo očajni po pitanju produkt analize, znači što se tiče analize toga koji deo softvera se koristi, koji ne. Znači, to sad radimo na tome, to nam je sad cilj za ovu godinu, da postanemo pametniji oko toga koji fičeri se više koriste, a koji manje, i da u te koji se koriste više, da njih guramo. Jel? Tako da do sad je sve bilo špekulativno i nekako površna market analiza koju smo mi... I uspjeli ste sa tom površnom market analizom da dođete do 6000 korisnika, 6 miliona da. Korisnika i da napravite lidera u industriji. Tako je, da. Mislim, možda je to neka intuicija i možda je to neka veština koju smo mi stekli kroz failove, jel? Znači, sve one prethodne failove koje smo imali, možda smo jasno razvili osjećaj, jel? Posle godina rada u toj industriji, isto tako rada na klijentskim softverima koji smo gledali kako propadaju. Znači, bili smo izloženi mnogim stvarima i možda smo mi nešto jednostavno posjećaju neke stvari uradili na dobar način, ja ne mogu da znam. Ali ako nemaš dokaza to, onda je to špekulacija, jel? Tako da, zvanično kažem špekulacija, možda smo mi imali, ono, dobru intuiciju. Clockify po jednom parametru prevazilazi OnlyFans. Ko je to parametar? Taj parametar je search visibility. Znači, količina search trafika u kojoj se Clockify pojavljuje je veća od search trafika u kojoj se OnlyFans pojavljuje. Znači, postoji i bila je neka lista od ne znam koliko startupa i firmi koje su relativno nove. OnlyFans je isto relativno nova kompanija. I onda su na toj listi prikazana year over year search visibility growth, jel? I naši procenti koliko smo mi narasli u tom search trafiku je bio veći od OnlyFans. Jel? Kako se radi sada, imamo bazu free korisnika, kako se radi ta transformacija free korisnika u plaćene? Pa znaš kako, imaš više načina, možda budeš govno, a možda budeš strpljiv. Jel? Prvi način je da nešto daš za for free i da onda vremenom to oduzimaš, jel? To je stvar koju se mi trujemo da nikad ne uradimo, još nismo nikad to uradili. Znači, mi, kakav je Clockify free bio od starta, takav je i dalje. I mi nemamo nameru, ne planiramo ništa tu da menjamo. Znači, možemo da jednostavno krenemo da oduzimamo feature, da iz free verzije prebacujemo u plaćeno, jel? Da uvodimo neke limite i to ti je jedan način, jel? A drugi način ti jednostavno da kroz edukaciju korisnika im pokažeš koji value mogu da dobiju od plaćenih funkcionalnosti i isto tako da im ne capture-uješ value, više od 30% value-a koji si kreirao. Znači, ako ćeš ti njima da uštediš ne znam koliko novca, onda ti treba gledaš da procent koji ti uzimaš, otprilike ako je svako kome je value capture od softvera veći od 30% od kreiranog value-a, to će ljudi da smatraju za skupo. Jel? I onda ako je tvoj value capture manje od 30% od produktivnosti koju si kreirao, onda će ljudi biti voljni da to plate. Jel? Onda možemo da dodamo nove feature, možemo da napređujemo software i na kraju krajeva zadnja stvar je da čekaš da ljudi porastu. Znači, neka firma koja je danas mala, koja treba free verzije, koja je dovoljno dobra, oni kad narastu na, ne znam, 50-100 zaposlenih, njima ta free verzija više neće biti dovoljna. A ti si umeđu vremena dobio njihovu pažnju, dobio si njihovu lojalnost, ispoštovao si ih gomilu puta kroz support, brigu o njima. Znači, mi dajemo support
i telefonski, i e-mail, i chat svima, znači nebitno da li plaćaš ili ne, i svi dobiju istom brzinom support, jel? I ljudi to pamte, jel? I onda, kažem, to je jednostavno strpljenje i proces koji traje godinama, jel? I, znaš, postoje shortcuti, ali ti shortcuti nikad ne stvaraju dobar sentiment, znači uvek će da izazovu besnu kod klijenata. Možda će oni biti satrani u ćošak i morati tada to da urade, ali to generalno nije dobra praksa, jel? Znači, ako je nešto free, znaš, da to ne bude free. I to bi dalo rezultate na neke kratke staze, u smislu da hoćete sad da prodate firmu, pa da uvećate broj plaćenih korisnika, ali za budućnost, kako će se to odraziti, to je pitanje. Tako, mislim, pazi, nema ništa nefer u tome da podižeš cene u toku vremena. Znači, ako, eto, nastane inflacija, promene se cene svega na tržištu, poskupi sve, nema ništa nefer u tome da povećavaš cenu. Znači. Jeste vi ubijali konkurenciju cenom? Da. Kako su on cene bilo u startu i da, kako su sad? I dan danas, znači i dan danas je taj naš softver najjeftiniji na tržištu za, ako poredimo ekvivalente od konkurenata, znači za u feature setu koji mi imamo, feature set koji odgovara tom feature setu kod konkurenata, mi smo najjeftiniji na tržištu za tu vrstu softvera. A šta vam daje tu mogućnost da budete jeftiniji toliko? To pa, što ste u Srbiji ili... Pa, pazi, tehnički mi nismo u Srbiji. Ali znači, core team ovde ili? Pa, dosta, mi imamo dosta zaposlenih u Srbiji. To je jedan, mislim, jedan deo jednačina, ali Srbija više nije jeftina. Znači, ne možda kažeš da je naša Srbija jeftina danas, apsolutno nije. Mislim da je pre operativna efikasnost. Znači, mi smo, moj modus operandi, zbog kog sam stalno imao neslaganja i svađe sa HR-om, je činjenica da nismo nikad dali neke posebne benefite. Znači, nije bilo žurki, nije bilo team buildinga, nije bilo nikakvih stvari koje nisu bitne našim korisnicima. A to kad kažem korisnicima, mislim na naše software, na korisnike našeg softvera. Znači, sve što nije bitno, sve što njima ne povećava experience, meni nije bilo bitno. I onda sav taj, i to je, kažem, uzrokovalo stalno pushback od HR-a, koji se žale, pa ne možemo da nikog zaposlimo zato što evo vidi Quantox ima ovo ili ne znam, ova ima ono, a mi nemamo ništa, a ljudi kad se nađu da pričaju o tome, svi pričaju o benefitima, niko ne priča o plati, a ja sam forsirao to, ok, ajde štedimo novac na šoljama, na team buildingsima, na glupostima koje nisu bitne korisnicima i da damo platu što veću ljudima, znači da... Pa nek prave žurke. Pa nek oni neko vide value u tome što imaju veću zaradu, jel, koju smo ukidanjem tih sitnih gluposti koje nisu bitne korisnicima, dobili više novca na strani zarada. Jel. I to je strategija koju sam ja gurao tvrdoglavo, iako sam imao pushback sa svih strana. I to je isto jedan način kako smo mi uspeli da privučemo odlične ljude. Jel, jasno, nismo im mazali oči sa stvarima koje su nebitne, nego smo im jasno dali najveću platu koju smo mogli, jel? I to je, kažem, to je jedan deo operativne efikasnosti, mislim, team buildingsi koje sad imamo, to puno košta, znači, to je jako puno novca, znači, to možda bude jedan dobar broj ljudi godišnje za taj trošak koji se napravi na team buildingu, jel? Mislim, ja sam ja promenio ploču, znaš, ali to je u toj fazi gde smo se borili sa konkurentima, gde smo bili ono, na vrlo tankoj cash flow pozitivnosti, gde nismo imali nikakav marketing budžet, gde smo mnoge stvari morali da uskudevamo, te neke stvari su bile ključne. Znači, i na kraju krajeva to je nešto što nam je pomoglo da nikad ne dobijemo nikog investitora na našem cap table. Znači, mi nemamo investitore, mi nemamo board. A zbog čega je li vam trebalo to nekada? Jeste razmišljali nekad o tome ili ste odmah napravili biznis model, krenulo je? Totalno da, znači u ranim fazama Clockify, dok je on bio pri revenju, ja sam apsolutno bio zainteresovan da skupim investiciju od venture capital firmi. Međutim, ono što se desilo jeste da sam ja poslao 10 e-mailova tier 1 firmama. Šta je to tier 1 firma? Pa, ti venture capital firme imaš, znači imaš klase tih firmi, da tako kažemo. Prva klasa su ti ove najpoznatije, Andreessen, Sequoia,
Indeks, tako ta ekipa za koje smo verovatno čuo. Tier 2 su manje poznate firme, onda imaš tier 3 su ono kao bezveze firme. I postoje angel investitori. Pa recimo, da. I sad recimo ti ako si firma, startup, ti naravno bi voleo da tvoj investitor bude iz tier 1. Međutim, to u mom slučaju to nije se desilo. Znači ja sam kontaktirao sve njih, oni niko nije bio zainteresan da investira u Clockify. I, i onda pređeš na tier 2, razumeš, i onda tu dobiš malo više interesovanja zato što njima deal flow lošiji, jel? Oni najbolje dealove pokupi tier 1 i onda što ne ostane, što oni neće ili što su propustili, što su se zeznuli recimo, ili što oni nisu hteli, to pređu tier 2 i onda tako ide sve redom do angel investitora, jel? I onda kako si startup i postaješ sve očajniji za parama, onda ideš sve niže u toj lestvici, jel? I mi smo... Ja sam kontaktirao tier 1 firme i tu sam izgubio volju. Znači, mi smo bili već cash flow, ono, videla se neka, nije mi, imali smo consulting revenue, znači od consultinga i nije mi to bilo toliko bitno. Znači, mi smo mogli da opstanemo, znači ne bi bankrotirali, zato što smo imali consulting biznis koji to sve plaćao, jel? I mi ne bi propali da nismo skupili investitora, da nismo našli neku investiciju, jel? I onda je za mene to postalo low priority stvar, zato što ovih 10 što su mi iskulirali, već su kod mene stvorili ono nezainteresovano za to, znači skonto da bi morao potrošiti jako puno vremena, on se fokusira na proizvod i moja odluka je bila da ja to ignorišem. Jel? I onda smo počeli da ovaj malo inbound saobraćaja od VC-eva, koji su isto bili neki tipa treći tier, ono rock bottom investitori, i oni su nam dali neke patetične valuacije koje jednostavno meni su bile ono kad daje ljudi ono ne mogu po ovoj valuaciji. I nismo nikad uzeli investicije. A sad kad gledaš da si dobio možda iz prvog, drugog tira nekog investitora, koliko bi to ubrzalo stvari ili promenilo? Ili misliš da je ovaj put da se vi fokusirate na to da napravite, da budete profitabilni, da raste broj korisnika? Jer velike razlike između sad, ovo je kao mix startupa i biznisa, gde startupi i njihov modus operandi je da nađemo mi investitora, nećemo da jurimo mi korisnike i to pa ćemo sa tim. Vi ste se fokusirali na tu gerila marketing kampanje i na broj korisnika, da rastu sve metrike, onda ste vi postali generalno biznis koji održi. Pa znaš kako, to je, ne mogu znam tačno šta su razlozi, ali očigledno nešto u mom personalitiju. Znači, jednostavno, novca je bilo, a ja nisam neki lik koji je ljubitelj formalnosti, a kad si sa VC-evima u braku, to donosi jako puno overheada. Jel? Znači, to nije samo novac i taj novac nije besplatan i taj novac mora da se servisira i da se menadžuje na neki način, zato što ti ljudi koji su dali te pare, oni očekuju neku transparenciju i neku kontrolu i neku vidljivost toga svega. I onda mene jednostavno ta pomisao da ću jednom imati neki board, da ću jednom imati neke likove koji ništa ne znaju o toj industriji, a prave se pametni i ja moram da ih slušam, znaš, to su neke stvari koje su mi bile ono kao da li ja ovo mogu, znaš, da li ću ja moći ovo. Znaš, imao sam verovatno podsvesno negde, to danas ja verbalizujem, jer sam svesan sam toga da to ne mogu, ali tad je to bilo u nekom podsvesnom nivou. Znaš, ja sam neko bio avoidant od toga da imam birokratiju u firmi, gde ću ja morati da tražim approval za sve živo od borda ili od VC-eva ili da oni imaju neke klauzule koje mogu da leveridžu, da me izbace napolje. Ja sam to sve viđao. Znači, ja sam to viđao kroz moj consulting rad, gde sam imao klijente startupe koji su imali bordove, koji su imali investitore, i ja sam video iz prve ruke šta znači investor relations. Znači, koliko je to... Šta najgore što si video? Pa, mislim, uvek... Ovo je sad malo biased, ovo što ću ti reći, zato što sam ja founder. Znači, ja sam founder i ja se saosećam sa drugim founderima. Oni imaju iste probleme kao ja i oni su mi dragi, s njima sam drugar, moji najbolji drugari imaju slične probleme kao ja, ti kad si student si najbolji drugar s drugim studentima, ali imaš iste probleme kao oni. I ja se osjećam sa founderima i ja sam bajasovan da dajem odgovor na ovo pitanje koje benefituje foundere, ali ja recimo za mene je nešto najgore kad neki founder je izbačen iz kompanije koju je osnovao i na koju je potrošio 5 do 10 godina života bez da je to hteo. Razumeš, recimo to je meni ono katastrofa scenario. Noćna mora. Pa da, recimo to je meni ono kao worst case scenario.
dobio si otkaz u svojoj firmi, jel? Zato što je potpisao jednu više klauzulu sa VC-em. Jel? I to su sve stvari koje sam ja viđao i ja jednostavno nisam bio zagrejan za VC-eve. Nisam jednostavno hteo tu vrstu liability-a na podsvesnom nivou. Jel? Plus što možda su i oni jednostavno nisu bili dovoljno zainteresovani za taj market da bi, da bi mi dali dobar deal. Znači oni su, kogo da mi je nudio deal u tim ranim fazama, to su sve bili bez veze dilovi, znaš, koje smo mi mogli da priuštimo. Znači, mi smo mogli da kažemo, mi od našeg cash flow-a ili od consulting cash flow-a u kombinaciji sa product cash flow-om ćemo izgurati sve planove koje imamo. Jel? SaaS industrija je sve popularnija i sad lajčki, kad gledamo sa strane, vidimo taj mesečni obrat gde je pretplatnički biznis model, to deluje sve savršeno, međutim, koje su to i opasnosti i nezgode SaaS biznisa? Šta je tu najteže? Pa pazi, ne mislim da SaaS biznis ima neki specifičan rizik koji drugi softverski biznisi nemaju. Znači, ono što smo mi identifikovali kao najveće rizike za naš biznis interno, znači ove godine kad smo imali all hands, tu smo identifikovali neke stvari. Broj jedan stvar koja je rizik za sve softverske biznise je data leak. Znači, ako imaš neku rupu sigurnosnu koju nisi video, a neki haker je to video pre vas i to se iskoristi za eksploataciju sistema i izvlačenje. Mislim, to je katastrofa. Znači, to je broj jedan rizik koji niko ne sme da podcenjuje i to stvari koje uništavaju firme. Znači, ne može ništa toliko brzo da nas uništi kao što može tako neki event. Znači, ako se desi da korisnički podaci budu ukradeni i da oni se pojave na prodaji negde na internetu, to je ono jednostavno nož u stomak, jel, za svaku softversku kompaniju. Tako da nama je to stvar koju mi vidimo kao apsolutno najveći rizik koji imamo i mi investiramo aktivno u sprečavanje, to je smanjenje šanse da tako nešto desi. Svi drugi rizici koji bi se odnosili recimo na, ne znam, promenu tržišta, promenu konkurencije, promenu sentimenta ili načina rada, to su sve stvari koje mi smatramo da ne mogu dođu tako brzo i da nas neće toliko off guard uhvatiti. Znači, mi sad imamo desetine hiljada kompanija koje plaćaju naš softver, mi ne možemo preko noći da izgubimo 9.000 ili 20.000 kompanija. Znači, to se neće desiti jednostavno. To je statistički skoro pa nemoguće. Znači, ne može se desiti da mi odjednom izgubimo gomilu mušterija i da postanemo cash flow negativni. A to je moglo se desi u consulting biznisu. Znači, ja kad sam bio u consulting biznisu, mi smo imali tu situaciju nekoliko puta da nam odjednom otkaže gomila klijenata ili nam ne plati, ili nas zeznu, ili propadnu, ili nešto se desi i mi postanemo cash flow negativni preko noći. I to se dešava mnogim consulting firmama i to je jednostavno nestabilnost koja ide s tim biznisom. A u ovom našem biznisu gde mi prodajemo software kao proizvod i gde imamo desetine hiljada plaćenih akaunta i gde je marginalni trošak replikacije zanemariv, mi jednostavno ne možemo da, ne vidimo tu neke rizike. Znači, naše gross margine su jednostavno preko, gross margine u tom biznisu se računaju tako što uzmeš trošak servera plus trošak customer supporta. To su stvari koje su ti zavisni troškovi. Znači, moraš da imaš te dve stvari da bi ti taj biznis funkcionisao. Ti u svakom momentu možeš da prekineš sav development, sav design, sve da ugasiš sve, sem servera, znači platforme i customer support. I u većina biznisa poput naših koji na sličan način operišu, imaju gross marginu od preko 95%. Jel? Što znači da ti imaš 95% prostora da rezanjem troškova prebrodiš krize, prebrodiš probleme, opstaneš u slučaju nekog velikog izazova. Jel? Mi još uvijek nismo morali da sečemo nikad troška, zato što smo uvijek bili izuzetno disciplinovani po pitanju koliko brzo skaliramo broj zaposlenih, koliko brzo investiramo, rastemo, povećamo investicije u ovo ili ono. I to još nije moralo da se desi. Moja misija glavna je da to nikad ne dođemo u tu situaciju, da moramo da otpuštamo ljude iz finansijskih razloga. Znači, to je nešto što je moj prioritet, znači da se nikad ne desi. To ću smatrati kao svoj neuspeh.
ako skaliramo previše brzo, da dođemo do momenta da smo previše brzo investirali u neku inicijativu koja zbog koje ćemo posle morati da otpuštamo ljude. Znači, to ne smije da se desi. Mislim, to je ono što sad vidiš šta se dešava. Znači, ajde, imaš sad board, to bi bila moguća opcija. Šta? Pa otpuštanje. Mrežemo troškove, da, to je način. Da, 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 oni bi rekli, oni bi vjerojatno rekli, svi sad otpuštaju i svi sad seku troškove. Nenade, zašto ti ne sečeš? Ti kažeš, pa zato što sam pričao u podcastu da neću. To je bio dobar odgovor, da. Samo vjerojatno bi me isforsirali, znaš, vjerojatno bi dobio otkaz ako bi dao tako neki... I onda otkaz. Dve noćne more. Pa da. Ti da. Dobio otkaz, oni dobili otkaz. Pa da, razum. Znači, to su stvari sve koje board možete natera. A znaš kako, VC-evi generalno, ovo ću sad opet reći nešto kontroverzno, znači, VC-evi i svi ti investitori, oni generalno su jako skloni FOMO, znači ono, fear of missing out, razumeš? I generalno su ono, stalno hajpuju oko svega i imaju grupni mentalitet za mnogo toga i generalno su histeričari, razumeš? I sad, samo zato što ostatak tržišta to radi i samo zato što svi sad otpuštaju, moraš i ti to da radiš. Znači, znaš, nema veze što to možda ne mora, možda ti imaš dokaz da to ne mora, ali zato što svi to rade, onda moraš i ti to da radiš. Jel? I to su stvari koje ja znam i koje sam viđao i jednostavno ne sviđa mi se ideja da radimo s investitorima. Mislim, mi sad imamo mnogo... Upita. Mi, da, znači, to sad na dnevnom, to je sad na dnevnom nivou, znači, mi sada kao firma koja ima izuzetno velik footprint na internetu, koja ima izuzetan trafik na našim URL-ovima, koja očigledno ima preko 300 zaposlenih koje može da plaća od svog cash flow-a, to su stvari koje sad privlače jako puno pažnje u investitorskom community-u i mi sad bukvalno možemo da biramo uslove, jel? I možda ćemo u nekom momentu to da uradimo, ali po našim uslovima. Znači, i kažem, možda budemo napraviti neki financial partnership, ali to će bude common stock deal gde oni neće imati board, neće imati board seat, neće imati ništa. Znači, bukvalno će biti ono čisto finansijski inženjering sa naše strane. Vama je prošle godine kada je bio najveći, da kažem, i Bubble, imali ste evaluaciju skoro, pa i Unicorn. Pa znaš kako, to, ono što je tu istina je zapravo da smo mi imali ponude za akviziciju koje su prelazile te iznose. Znači, mi smo... Iznose za ljude koji ne znaju ono šta je Unicorn. Da. Pa da, mislim, Unicorn je definicija da imaš market valuaciju da li u privatnom ili u javnom formatu preko milijardu dolara. Jel? I mi smo imali ponude za akvizicije koje su premašivale taj iznos. Znači, tako da, mi u suštini imamo valuaciju koja nas klasifikuje u toj zoni, međutim nemamo formalne dokaze zato što mi nismo nikad prodali nikom stok po mi samo imamo e-mailove i ponude koje smo dobijali, ali to nećemo praviti javnim, jel? Tako da da, mi smo u suštini kompanija koja danas može se proda za više od milijardu dolara. Jel? Sa svim našim asetima. To bi bio prvi srpski unicorn. Jel bi? Pa da. Cool. Mislim, ako možemo se zovemo srpski, zato što tehnički, mislim, sećaš se na početku da sam ti rekao da se ja odselio u Ameriku pre mnogo godina. Reći ćemo srpski. Da, da, ali tako tehnički, pravno, znaš, ne znam da li mogu kažem da je srpski, ali ono, napravili su ga većinom Srbi, iako danas nas ima svih nacionalnosti, ima nas baš u timu, nas ima sa svih strana i tu ima i Hrvata, i Albanaca, i Makedonaca, i Crnogoraca, i Bosanaca, i Mađara, i svega što možda nađeš na Balkanu, svega ima u našoj kompaniji, u kick.com. Da, da kažemo da je, da kažem, osnivač iz Srbije i ta klasifikacija bi mogla da se ubaci. Sada kada ste vidjeli da znate da pravite SaaS proizvode, niste se zadržali na Clockify-u, već ajmo da pravimo dalje. Kako ste dolazili do narednih, da imamo koje su to ideje i proizvodi. Opet ste se držali niše. Ti nekako, rekao si, ni FOMO te ne sprečava, to jest ne odlačiti pažnju, ni ovi trendovi, doći ćemo i do njih, ne skreću te sa tog kursa, držiš se tog kursa i čak i u te biznise ulaziš opet koji su tu u tvojoj niši.
Korak broj 2 koji smo napravili posle Clockify-a je opet bilo nešto što je bila naša interna potreba. Znači, softver koji mi interno koristimo i koji nam treba za svakodnevni rad, a to je timska komunikacija. Znači, u toj zoni gde dominiraju Microsoft Teams, Slack i tako ta ekipa, mi smo napravili softver koji zove Bumble, bumble.com, i to je u suštini naš proizvod koji služi za internu komunikaciju, za timove ili za organizacije ili tako dalje. Znači, s time smo mi pokrili chat, razmenu fajlova, audio, video pozive, konferencijske pozive. Znači, to je stvar koja je nama primarno trebala za internu upotrebu, i to smo lansirali negde u 2020. Je li ista strategija bila, ajmo da napravimo besplatan tir kao plaćenik od konkurencije? Isti playbook, znači, pogledali smo jednog konkurenta i videli, aha, ok, ajde vidimo šta oni imaju u prvom plaćenom tiru zajedno sa free tirom, ok, znači ovo sve sa prvim tirom će kod nas sve da bude besplatno. I plus ćemo dati još neke benefite poput unlimited historija, znaš. Tako da isti playbook, znači operativna efikasnost, visok kvalitet softvera, vrlo visok value. Tad i dalje nismo imali team buildinge, jel? I dalje nismo imali sve ove stvari što ljudi kad se nađe pet programera iz različitih firmi u kafiću da pričaju o benefitima, te stvari o kojima oni pričaju, samo što nikad ne pričaju o platama, uvijek pričaju samo o ovim stvarima koje su, znaš, optika, ali optika je bitna, znači, nažalost, optika je bitna ljudima i o tome pričaju, a stvari koje su suštinski bitne nekako, znaš, iracionalno ih posmatraju. Znaš. Tako da, da, mi u toj fazi kad smo lansirali ovaj Bumble, mi još uvijek nismo imali razne perks koje imamo danas, jel? I da, znači, taj software je isto dosta dugo bio inkognito. Recimo, za njega smo isto uradili product hunt koji je popuno failo, znači... Nisi odradio istu stvar, ono gerila, mali, hrabro. Znači, puno smo planirali, znači napravili video, smislili copy, napravili grafike. Nije bilo spontanosti. Ne, apsolutno nula spontanosti, znači ono tipa 2 meseca smo radili na tome. I šta smo onda radili, napravili smo glupost, evo neko nek nauči iz ovoga nešto. Pošto Clockify je tad već imao milione korisnika i svaki dan stotine hiljada ljudi koji su ga koristili svaki dan, znači mesečno 100 milioni, ali dnevno su to stotine hiljada. I onda sam ja, glupan, došao na genijalnu ideju da kad pustimo product hunt kampanju, da ubacimo link unutar Clockify interfejsa u zvono notifikaciju koja kaže, ej, lansirali smo proizvod novi za to i to, aj vidi nas na product huntu, razumeš. I onda smo mi to pustili product hunt kampanju, pustili post, pustili to obaveštenje unutar Clockify interfejsa, smo pustili još jedan proizvod i mi smo product huntu poslali stotine hiljada posetilaca, znači iz Clockify interfejsa, i njihov algoritam se tu nešto pogubio, nešto su oni tu istripovali, možda su istripovali da neki fraud ili šta je već, da je neka prevara ili nešto, i oni su nama ubili listing. Da, tako da ko bi rekao da... Da, da, znači oni su tu nešto zeznuli, znači možda nikad nisu imali toliki trafik, znači, zato što nije prirodno da neki startup... Sa jednog izvora da ti uđe toliko... I... Pa nije bio jedan izvor, zato što to je bilo gomila IP adresa, znači nije to bilo iz naše firme, svi sa IP adresa, nego je to bilo stotine hiljada ljudi koji koriste naš softver po celom svetu, jel? Ali možda je to nije prirodno da softver koji je startup ili koji je product hunt je pogodan za takav softver, možda oni nisu nikad vidjeli toki trafik na jedan post. A nemaju neku politiku da ne smete to da... Imaju neke politike, ali to nije transparentno, to ti je neki algoritam njihov koji ti pojma nemaš, jel? I očigledno se taj algoritam pogubio kad smo mi poslali toki trafik i oni su nama disablovali ovaj listing, jel? I šta ništa? Ono, samo ga shadow banovali, znaš. Mogao si kroz URL direktno doći do njega, ali ga niko nije video više. Znači, ljudi koji su dolazili na product hunt nisu videli taj listing uopšte. Jel? Tako da, efektivno su nas banovali. Bili. I džaba 2 meseca. I da, i mislim, u suštini, ja sam preuzeo puno odgovornost za to, zato što sam ja, u stvari, koordinator celog eforta bio, i to je bila greška. Znači, možda sam trebao da... Mislim, nismo mi ništa varali, nismo mi našim korisnicima rekli, idi tu na tu stranicu i klikni upvote, znači nismo mi to rekli, nego smo samo rekli, idi tamo, vidi to. I sad je na njima, nismo nikad pozivali nekog da upvote, tako nismo radili ništa, nikako eksplicitno pozivanje na manipulaciju toga. Ali kažem, njihov algoritam se pogubio i
I ja sam tu, meni to bio signal da vratno, da vratno taj product hunt više nije dobar fit za stvari koje mi radimo. Znači, zato što ono, naša distribucija koju mi imamo, interna, znači količina očiju koja vide šta mi radimo je možda veća nego taj product hunt. Znači, vrlo je moguće da mi imamo veći trafik nego product hunt. Jel? U startu je bio dobar, a kako radite taj upsell i ta koordinacija tog ekosistema, sad korisnici Clockify-a, obavestili ste ih tu za product hunt, a kako ih obaveštavate ili gradite taj ekosistem da ovi korisnici Clockify-a mogu da koriste i ovo i treći proizvod? S time smo jako oprezni. Znači, mi kad smo lansirali Pumble, lansirali smo ga samostalno, znači to je bio proizvod broj 2. I sad prirodno ti pomisliš, ej, aj čim ga lansiramo, daj da svima kažemo da imamo i ovo, da ljudi dođu što pre. Međutim, moja odluka je bila da mi ćutimo o tom drugom proizvodu, dok taj proizvod ne postane po kvalitetu dobar. Znači, da mu stickiness postane dobar do te mere da kad ga neko proba, da su šanse velike da će kaže, ej, ovo je baš dobar proizvod. Daj, i da ostane. Da, da. Znači, dok nisam došao do momenta da osjećam to, nisam hteo da kažem Clockify korisnicima da Pumble postoji. U momentu kad smo lansirali Product Hunt kampanju za Pumble, tad sam bio, dobio taj osjećaj da je ovo dovoljno dobro i da je dovoljno kvalitetno, da se, da je vredno prezentovanja našim postojećim korisnicima koji nam veruju i nismo hteli da rušimo kredibilitet. Znači, ako je jedan softver dobar i super radi i ljudi ga vole i misle da je kvalitetan, zadnje što želimo jeste da se brukamo da taj brand equity koji imamo kod tih ljudi, da ga rizikujemo s time što ćemo im ponuditi nešto nije dovoljno dobro. I ovaj, onda smo, da, znači, Pumble smo ponudili u tom momentu, onda smo uradili integraciju između Clockify i Pumble-a, gde ti unutar interfejsa u Clockify-u možda koristiš chat, možda lako da prebaciš sve ljude iz Clockify u Pumble. Uradili smo dosta neke integracije, to je sad full integrisan na dva proizvoda. I sličnu stvar ćemo raditi za treći proizvod. A ciljna grupa je ista, generalno korisnici Clockify-a, dobrim delom su potencijalni korisnici i ostalih servisa. Pa ne baš, mislim, Clockify ima jako diverse background korisnika koji dolaze. Znači, Clockify koristi cvećara, golf klub, škola, law firm, Fortune 500 firma, softverska firma. Ne bi vero kakve random organizacije koriste Clockify. Znači, tu je, delo je time tracking treba mnogim organizacijama koje nemaju visoku operativnu kompleksnost. Recimo, ako imaš nisku operativnu kompleksnost kao biznis, time tracking ti je često dovoljno zato što njemu možda definišeš 5 taskova, recimo. A ako imaš visoku operativnu kompleksnost, gde ima gomilu ljudi, onda ti nije dovoljno samo time tracking, možeš da imaš neki project management. Jel? Tako da, neće baš biti slične, mislim, srodne su, ali većina naše publike vjerojatno ne treba, ne treba komunikacioni alat, ali mi pravimo po sebi. Znači, pravimo iz naše potrebe, idemo samo tom formulom, šta nama treba, mi to pravimo, pa znamo da ćemo naletiti na gomilu takve firme koje su slične nama. Jel? Šta vam se ispostavilo iz tog playbooka koji ste iz Clockify uzeli, primenili ga ovde, šta vam se ispostavilo da uopšte ne daje rezultati i da uopšte nije isto? E, to je super pitanje. Možete treba to mi kažeš ranije da dođe u istom stvari. Pošto smo, znaš šta je fora? Mi smo vrlo lean kao organizacija i mi jako impulsivno pravimo odluke i testiramo stvari jako brzo i birokratija je skoro nepostojeća, ne mora niko ništa pita. Ako imaš inicijativu, uzmi radi, samo procenimo da li imamo neki rizik tu da nešto žešće zeznemo. Ako nemamo, ok, probaj. Tako da mi pravimo puno grešaka. Znači, i broj tih grešaka je toliko velik da ja jednostavno ih ni ne pamtim. Znači, ono, moj mozak tako funkcioniše generalno da ja jako brzo zaboravljam negativne stvari u životu generalno i u privatnom i u poslovnom. Jednostavno, jako brzo zaboravljam sve to. I ja sad iz glave ne mogu da se setim ničega što je bila neka kao greška koju sam zapamtio. Ali znam da pravimo gomilu sitnih grešaka stalno. Recimo, kod Pumble smo napravili grešku što smo neke stvari slepo kopirali od konkurenata. Znači, to nismo trebali vremena. Recimo, imali smo osjećaj da to loše radi i da zbog toga ne volimo taj softver i sve jedno smo napravili stvari koje smo znali, imali smo svi osjećaj da nisu dobre. Ali smo kao išli tom putanjom manjeg rizika, aj kao ovo je kao market standard, svi softveri to imaju, daj da mi to napravimo. I onda, tek kad smo napravili to što su svi imali,
onda se, znači, tipa dnevno dana kad smo lansirali to što su drugi imali, taj neko drugi uzo promenio to na ono što smo mi videli kao bolje rješenje. Jel? Tako da, tu smo pravili neke product greške. Što se tiče marketinga, što se tiče growth-a i tako tih stvari, mislim da ne identifikujem nikakvu grešku do sada, zato što koristimo playbookove sa Clockify. Znači sve marketing strategije, sve i radi taktike. I tamo i ovde i na trećem proizvodu. Tako je, da. Znači vidimo isti growth, znači nekako je slična growth trajektorija što se tiče, nije što se tiče revenue, ali slična growth trajektorija što se tiče korišćenja softvera. Što, vraćam se na početak razgovora, gde si ti rekao 100 vanity metrike i da ne znači ništa. Znači mi sad na Pamlu imamo puno dnevnih korisnika, ali nemamo toliko naplate, jel? Tako da nisu te trajektorije identične, ne poklapaju se trajektorije usage-a sa trajektorijom financija. To se, tu imamo razlike u odnosu na Clockify i Bumble. I onda ste napravili treći SaaS proizvod. Tako je, da. Napravili smo treći proizvod koji se zove Plaki. To svi umiru od smeha, znači, bar ovde na Balkanu. Ime, jel te zanima kako je to... Ko je krstio, ko je kum? Znači, imali smo inicijativu unutar firme, tu je već bilo stotina zaposlenih i onda smo rekli, ej, ajde ko smisli najbolje ime za treći proizvod i da nađe domen koji nije, ne znam, stotine hiljada dolara, dobije nagradu, ne znam koliko para, ne mogu zaboraviti se. I onda su ono, svi krenuli da daju predloge sa .com domenima i tako dalje. I onda jedan lik izbacio ideju plaki.com, znači plaky.com i naravno su počeli, svi su to doživjeti, mislim on je to izbacio ko za jebanciju, ali taj domen je bio slobodan i košto je tipa 5000 dolara, tako nešto, i svi su ono, umrili smeha i svi su to vidjeli kao za jebanciju i on je to vidio kao za jebanciju. Međutim, ja kad sam to vidio, ja sam bio u fazonu, čekaj, plaki, kako se ovo čita na engleskom, aha, pa dobro, znači na zapadu bi ovo čitali, ok, nema na zapadu asocijacije sa ovim što je asocijacija u Srbiji, ajmo ovo, razumeš, i kupili taj domen i ovaj dečko što je dao iza jebancije taj predlog je zaradio pare dodatne, jel, i eto tako je Plaki posto Plaki, jel. I šta radi Plaki? Plaki projekt menadžuje, znači pravi task liste, ono što radi Jira, što radi Asana, što radi Trello, to radi Plaki. Jel? I Plaki deluje da će bude naš najpopularniji proizvod. Stvarno je dobar proizvod, baš smo ga dobro napravili i ljudi se lepe ko ludi na njega i neko nam deluje da će to da bude naš flagship proizvod za 5 godina. Jel? Da prešiša Clockify. Deluje da će prešiša Clockify, da. Ne sada, ne ove godine, ali in the long term. Vjerojatno je to jednostavno makroekonomski uticaj jednostavno veličine marketa. Znači, očigledno mnogo firmi više treba, mnogo firmi koje su tehnološki pismene, to je digitalizovane, trebaju issue tracking alate nego što trebaju možda time tracking alate. Jel? Tako da, ne mogu proceniti šta će bude jednog dana kad 99% biznisa budu digitalizovani i tehnološki pismeni. To ne mogu proceniti tu distribuciju, market distribuciju, ali ono što je danas stanje jeste da je to taj market mnogo veći nego ovi drugi marketi na kojima radi. A kako ste merili sada veličinu potencijalnog tržišta za sve ove proizvode? Evo možda za Plaki poslednji. Kako ste to gledali? Nismo to ni morali. Znaš šta, mislim, znaš osjećajno, znaš ono kao komparativno. Ja znam da je projekt management market veći od time tracking market. To je svima jasno po osjećaju. Ne moraš ni da radiš research. Ali mi formalno nismo nikad ni radili research zato što mi nismo imali investitore. I mi nismo morali nikom da pravimo pitch deck sa znači, slajdom. Znači po osjećaju. Da. Znači nismo morali da nađemo brojku da bi impresionirali neke investitore koliko je taj market i koliko ćemo mi udeo da uzmemo u narednih 5 godina. Znači, mi nismo imali nikad to da smo morali to da uradimo i onda nisam nikad radio research za to. Jel? Svi investitori koji sad dolaze kod nas, oni već imaju sve brojke bolje nego ja. Znači oni će da znaju bolje nego ja kolika je veličina tog marketa. Znači, šta ja da im govorim to ili da mi trošimo vreme na to. Znači, tako da mi samo posmatramo koliko ima firmi koje su publicly listed i koje su ono vredne, a koje samo to rade. Mislim, imaš nekoliko firmi koje su sad public kompanije koje rade samo, koje imaju samo projekt management alat. Jel? Sad na majici zanimljiva stvar da ste pod okrilje kick.com-a stavili celu kompaniju i jedan od najskupljih
naziva i domena, ako bismo računali po slovu koliko košta. Da, cool. To je zanimljiva priča generalno, kako ste došli do tog sad drugog naziva i nije situacija bila kao sa Plakijem gde ste prošli, neko bi rekao skupo $5,000, ovde ste već morali da se isprsite dobro. Da, da. Pa znaš kako, ta industrija, ne znam koliko te široko sad zanima ova priča, ali zanimljiva je tema, daj, možemo da je... Znaš kako, kao što imaš, mislim, scarcity efekat je prisutan u mnogim industrijama, znači, ako ćemo pričamo sad striktno o digitalnim stvarima, znači imaš scarcity, ne znam, u Bitcoinu, u Ethereumu, u NFT-evima, tu su sve neki new age scarcity efekti koje stariji ljudi ne razumeju i koji ne vide value u tome. I recimo, prvi komercijalni domeni koji su nastali, to je TLDR, top level domain, je .com, jel? I onda on najduže postoji i kao ima neki percipirani najduži prestiž, jel? I taj market je takav da jednostavno svi ti domeni su rasprodati, znači bukvalno ti ne možeš naći ni jednu više kombinaciju slova koja ima smisla, koja je jedna ili dve reči, koja već nije registrovana, jel? I tu postoji taj scarcity u smislu, ne možeš doći da samo registruješ nešto i to je to. Nego taj market funkcioniše tako, vrlo je kontrolisana distribucija. Znači imaš vlasnike tih domena koji su pokupali sve najbolje domene 90-ih, ovaj je recimo kupljen 96-te. Znači imaš jedan strane vlasnike tih domena koji su neretko kompanije koje su holding kompanije koje drže to, a imaš nekad i pojedince koji su kupili par domena, znači setili se pa su dobro prošli. Znači njih zastupaju neki agenti, neke firme koje su brokeri. S druge strane, tržište imaš kupce poput naše kompanije koje ćemo da rebrandiramo firmu, da imamo dobro ime, kratko, catchy, šta su već parametri. I onda mi imamo našeg brokera. I onda naš broker koji je na tržištu non stop, koji snima šta sve ima na marketu, koji sve domeni su na prodaju i tako dalje, oni imaju jako puno informacije o tome. I onda oni tebi pošalju na početku tog procesa, ti potpiš ugovor s njima i oni ti pošalju ogroman jedan Excel file u kojem imaš gomilu stotine domena koji su premium karaktera, znači kratki, lako pamtljivi, šta već. I ima, znači ta lista koju oni znaju da su na prodaju stvari i negde piše cena, negde na većini mesta ne. I onda ti kažeš, odabereš, uzmeš tu listu i odabereš jednu stvar i kažeš, ovo me zanima, ajde da vidimo ovo. I onda on pošalje tom brokeru koji zastupa prodavca da pita koliko oni traže, pa to krenu pregovori. Jel? I onda ti pregovori mogu trajati dugo. Koliko ste vi pregovarali za Cake? Za Cake konkretno oko 7 meseci, ja mislim, da je trajalo pregovaranje. Da, s tim što smo na ceo proces potrošili 2 godine. Znači mi smo 2 godine nađemo domen, krenemo pregovaramo, onda vidimo da ne može se dogovoriti. To već smo potrošili 5 meseci, pa pređemo na sledeći. Pa je opet pregovori, dogovori, pa vidimo da ne ide nigde, 3 meseca bače, najmo sledeći domen. I tako smo mi 2 godine pokušavali da kupimo domen i onda smo naleteli na Cake i onda kada su prekrenuli pregovori, to su isto bile neke ono kretenske cifre koje su nas to bile ono kao... Koja je bila najskuplja cifra koju ste dobili tada za neki domen? Pa imaš da traži ljudi po 50 miliona, po 100 miliona. Dolar? Da. Znači imaš ono neki domeni koji ljudi su rešili da dobiju 100 miliona za to, ok, ili treba čekam 20 godina za to, dobro, čekat ću 20 godina za to. Mislim, to i nije loša strategija, znači samo da ne umreš pre nego što dočekaš to. I takav smo stav mi viđali kod mnogih, zato što često oni nisu ni prvi put, prvi first time owneri, nego su investitori koji su već potrošili 5 miliona na to i oni sad mora da zaradi, da izvuče tih 5 i da zaradi još. Jel? Imaš dosta tih situacija gde je druga ili treća ruka već. Jel? I tako se te cene duvaju. Jel? I onda smo mi naleteli na cake.com, krenuli pregovore, to je opet bila neka cifra ono, kretenska, jel? Koja je apsolutno bila nemoguća za nas da isfinansiramo. I onda smo krenuli polako da spuštamo to i onda je udarila kriza i onda su te kompanije krenule da otpuštaju, VC je prestao da investira, bilo gomila nekih parametara, market parametara koje smo vjerojatno malo uplašile prodavca i onda je prodavac odjednom naprasno postao dosta fleksibilniji i onda smo uspeli da zatvorimo taj deal u januaru 23. Koji je rang, ono, ne moraš da kažeš cenu, ali... Pa, milioni dolara su u pitanju. Znači, to je sad već zona koja je ono kao za domen, ali sad ono, sigurno imate računicu. Šta znači sad to da ste odabrali taj naziv, odradili ste rebranding,
i taj povrat investicije je veoma brz. Šta donosi taj domen i taj naziv? Pa ostaje da vreme pokaže, znači ne, još uvek ne vidimo ništa, još je sve rano. Ono što vidimo jeste subjektivni feedback koji dobijamo od ljudi. Znači, ono što možemo danas da vidimo, posle svega, mi smo se rebrandirali pre možda mesec dana ili mesec i po dana, mogu se sjeti koliko je vremena prošlo. Odatle je moja volja da malo izađem u podcaste. Iz podruma, kaže. Pa da, malo da izađem, da skinem prašinu sa potiljka i da dođem kod Vlade na podcast. Da malo i ja dobijem neki value od ovoga. Hvala za distribuciju, by the way. I znači, ono što vidimo u startu, znaš šta je fora, prošlo ime koje smo mi imali, gomila ljudi se naviklo na njih, a ljudi po prirodi ne vole promene, razumeš? A recimo ja to prošlo ime nisam ga voleo, jednostavno nije bilo investable ime. I kad kažem investable, jednostavno nisam očekivao da će za 1000 dolara uloženih u brand marketing da se zalepi 100 dolara u brand value. Znači, nećemo dobiti brand equity 10%, nećemo dobiti 0,001%. Znači, na svaki 100 dolara dobit ćemo 1 cent value. A hipoteza za ovaj domen je da ćemo na 100 dolara uloženih u marketing dobiti, ne znam, bar par dolara brand equity-a, znaš, u return of investment. I pošto sad previše malo vremena prošlo, mi ne znamo šta dobijamo s tim. Ono što, na šta možemo da se oslonimo jeste market feedback. Znači, gomila ljudi je volila jako prethodno ime, navikla se na njega i to smo bili mi. Oni su živeli to ime. Oni su izrazili ogroman skepticizam kad sam ja došao sa tim predlogom da kupim ovaj domen. Znači, svi su bili fazon, daj, vrate, šta je ovo, mislim, ono, znaš, ono, maltene mi niko nije dao podršku da to uradim, pogotovo kad su čuli koliko para treba da potrošimo na to, jel? I totalno sam imao, znači, ono, pushback od svih menadžera, svih ljudi koji su, ono, najuticajniji u firmi, koji su izuzetno pametni i sposobni ljudi i kojih imao jako puno, znači, svi su, ono, imali kao i ovaj nejad nije normalan, ono kao pravi, uvalit će nas u neko sranje, znači osjećam da je tako, da je takva reakcija bila i to su mi komunicirali, pošto nemaju problem da mi kažu kad misle da sam da nešto glupavo razmišljam, jel? I onda kad smo konačno lansirali to ime i kad su svi videli i kad smo počeli dobijemo jako dobar feedback od strane spoljnih strana koje su to videle i onako koje su emotivno reagovali na to, onda su ljudi počeli malo menjaju sentiment. I kažem, na osnovu tog feedbacka da smo napravili super stvar, jer unosimo neke emocije u sam brand koje nismo jednostavno preimali i sad već to se vide se neke rane metrike benefita tu. Jel? Ne kroz user akviziciju, zato što mi još nismo promovisali ovo ime nijednim našom koristom, znači ti kada odeš na Clockify ti ne vidiš nigde cake, znači to se još nigde ne spominje, znači jedno kada odeš na cake vidiš Clockify, ali ne obrnuto, nismo još spremni za to, čekamo neki velik value da stvorimo na cake.com domenu, da kad ljudi odu tamo da mogu nešto zapravo da vide prema što ga predstavimo našim korisnicima. Ali kažemo, ovo što znamo na tržištu rada, imamo pozitivne reakcije, znači iz nekog razloga dobijamo mnogo više prijava za otvorena radna mesta nego što smo dobijali ranije. Znači, sad šta je, koji je to psihološki efekat, to ja ne mogu da objasnim. Možda volio bih da neki psiholog dođe da analizira to, da kaže, ovo vam je prošlo ime, ovo vam je sadašnje ime i ovo je razlog zašto sad dobijate više prijava za radna mesta. To je recimo stvar koju vidimo danas i koji mi je HR tim prijavio. Jel? A ovo sve ostalo još nismo ni testirali. Tako da, deluje nam da je ovo ime investable i da jednostavno sad možemo konačno krenemo da radimo brand marketing u punom kapacitetu. Znači sad možemo krenemo da snimamo reklame koje ne pričaju ništa o našem softveru, nego jednostavno kreiraju emociju, kreiraju vezu sa brandom. Jel? I sad smo napravili tim i za kreativni tim koji će se baviti samo snimanjem reklama. Znači, koji ljudi koji smo doveli iz vodećih svetskih agencija koje su radile ono produkciju reklama, mi sad to radimo in-house u saradnji sa nekim produkcijskim kućama. Jel? Tako da, to je sad potpuno nova dimenzija razvoja naše kompanije i meni je to jako sad sve zabavno i mnogima je sad to zabavno zato što zalazimo u tu zonu brand marketinga i dugo smo čekali da dođemo do toga. Mislim, to je isto sustainable maniru, znači mi radimo te sve stvari kad smo shvatili da možemo da ih priuštimo, jel? Pre toga nismo se usuđivali ništa da radimo. Ti se za razliku od većine kad pogledamo i
startup foundera i IT-evaca, ne li biš se da izneseš svoje stavove i na društvenim mrežama i tu se digne dosta, dosta i prašina. Mislim da se najviše prašine tu diglo za LGBT i stav koji si tada izneo, možda greše, je li bilo negde više prašine ili je to bilo... To je bilo najgore, da. Šta je tu bilo? Pa, šta te zanima konkretno? Moji razlozi za to ili... Pa ne, ili... generalno prvo za ljude koji ne zna, nisu upoznati, da. Ispričam da ispričaš šta si uradio i onda ti efekti, šta se sve tu izdešavalo. Ne znam koliko ima vremena, hoćeš celu priču ispričati? Celu priču, okay, nećemo da krajicujemo. Dobro, ok. Ja, mislim, živim u Kaliforniji već dugo. Znači, za mene je životna realnost tamo da, ono, to su završene teme. Znači, istopolni brakovi postoje, usvajanje dece od strane istopolnih zajednica postoje. Mislim, to su stvari koje su završena priča. Znači, tu više nema diskusije oko toga, svi smo prošli tamo, to je gotova priča ispričana tamo, svi znaju da to nije nikad problem i da to nije ništa loše i svi znaju da su deca koja dođu od istopolnih zajednica statistički uspešnija i bolja i srećnija. Znači, to je sve tamo činjenica, to nisu više diskusije. I ja li koji živim tamo i koji imam komšije next door koji su ono članovi te populacije, za mene je to jednostavno deo života i ja tu jednostavno nemam nikakve moralne dileme da li ti ljudi trebaju imati ova prava ili nemaju prava. Znači, po meni oni trebaju imati sva ista prava kao i svi ostali. Jel? I, ovaj, i to je jednostavno deo mene i deo mog lifestyle-a i prirodno je da ću ja kao vlasnik firme koji ima takva uverenja i takve standarde, no, vrlo je prirodno ću ja da radim transmisiju sobstvene kulture na kulturu firme. Jel? I ovaj, jednostavno i u Srbiji jednostavno kroz godine rada i operacija ovde je meni jednostavno, ja sam znao kad sam bio teenage da neko ide na gej paradu da tuče ljude i to sve sam ja znao, to anegdotalno, ali kad sam otišao u Kaliforniju sam to zaboravio, jednostavno zaboravio sam šta se to sve dešavalo i onda je moja slika u Srbiji bila ono otprilike, je zaboravio sam sve loše stvari kad sam otišao iz Srbije, samo sam dobre zapamtio, to mi je u prirodi jednostavno i ja sam mislio da je Srbija jednostavno ista kao mesto gde živim, znači jednostavno to se kome podrazumevalo, iako u praksi to nije bilo tako. I šta se onda desilo? On se desi da lupam, imamo Slack kanal gde nas 50 u firmi i neko napiše neki homofobni vic, recimo. I, ovaj, i sad meni to desi to prvi put i ono, ja skontam neko ok, pa dobro, znači, aha, znači u Srbiji je to socijalno prihvatljivo da imamo homofobni vic, ajde da malo edukujemo ljude da to nije baš ok, razumeš. I onda prvi korak je bio, ej, ajde ljudi, ovo ne bi trebalo ovakve vice, ovo nije lepo, ono, aj nemoj to da radimo, ovaj, aj da dodamo ovo u pravilnik, da kad dođe neko prvi put da pročita pravilnik, da nema homofobnih viceva, da nema ono, gender stereotip viceva i sve te neke stvari, aj da se ne šalimo s ovim stvarima. Znači, to je kao bilo neko prvi neki korak koji se desio pre godinama unazad, jel, u našoj firmi. Onda se desi da zaposlimo nekoga, ko recimo pročita to pravilo i kaže šta je ovo, ono kao ljudi jeste vi normalni, ono ja baš neću to da slušam meni i onda ja shvatim ok, aha, znači ovo treba smo možda bolje da iskomuniciramo naše vrednosti pre nego što neko dođe, jer ono ne želimo ovakve situacije, jel da neko ko iz religijskih ili kojih već ubeđenja misli da je to satanistički to što mi ne dozvoljamo viceve koji su homofobični. Jel? To je bilo neka drugi korak koji se desio gde sam ja shvatio šta se događa. Jel? I ovaj, i onda u želji da sprečimo, da, i onda to je otprilike visilo u vazduhu negde i šta se onda desilo? Onda se desilo, smo mi već postali uspešna firma, da smo postali cash flow pozitivno proizvoda i da imamo dobru finansijsku moć i da i onda je došlo do moje svesti da unutar Coinga, tadašnjeg, koji se danas zove Kik.com, postoji 1% populacije koje pripada toj populaciji. Jel? I igrom slučaju ti ljudi su najbolji ljudi bili u kompaniji, znači najbolji performeri, najzaslužniji za naš uspeh, koji su vukli ogromne eforte iza se. Znači jednostavno, ispalo je tako da su neko najbolji ljudi koji su najviše doprineli i najveći value stvorili bili upravo članovi te populacije. I onda neko meni je bilo prirodno u tom saznanju da
da jednostavno uradim šta mogu još da nekako vratim tim ljudima to što su oni meni dali, jel, i što su dali našoj organizaciji. I posljednja, prva stvar koju sam mogu da uradim, koja iz moje perspektive nije imala nikav rizik ni trošak, je bila da ono nešto uradim po pitanju njihovih prava, jel, u Srbiji i tako dalje. I onda je prvi korak bio, ok, ljudi, ajde ne bi zapošljavali više homofobe koji neće moći da rade s nekim koje možda deluje njima kao pripadnik te populacije, ajde malo više skrinujemo na intervju i da se pobrinemo da ljudi koji su u tom fazonu da jednostavno ne dođu u naš kolektiv. Jel? Možemo da priuštimo. U Srbiji ima, ne znam, 50.000 programera, ne moraju svih 50.000 programera rade kod nas. Znači, nama je dovoljno da 1% odluči da hoće da deli naše vrednosti i da hoće raditi s nama. Jel? Što bi svi morali da hoće raditi kod nas. To jednostavno nije neophodno. Kao što neće svi da koriste naš softver, ne možemo imamo 100% marketa u softveru, što bi morali imamo 100% labor marketa u tome. Jel? I pod tim modus operandijem mi smo počeli da skrinujemo ljude na intervjuima oko toga kako oni razmišljaju po pitanju prava i položaja LGBT populacije u Srbiji. Jel? I onda kad pokreneš ta neka pitanja na intervju, ti u stvari smo tad shvatili, došla je šokantna statistika do mene, da otprilike dvoje od 10 kandidata će da kažu, e, pa kao, nemam ništa protiv, ali mogu oni to raditi kod svoje kuće, ne moraju da paradiraju, mislim, znaš. A da recimo, ne znam, jedna od ne znam, 20 ljudi će da kaže, ja njih mrzim, nego ga podnesem, treba ih otprilike u zatvor na Goli otok ili šta već, razumeš? Znači, to ti je realnost Srbije čak i u tom marketu, znači u tom labor marketu, znači iako su ljudi visoko intelektualni i tako dalje, oni jednostavno imaju taj deficit kulturološki koji se meni nije sviđao i koji ja nisam teo dozvolim u našoj kompaniji, razumeš. I šta se onda desilo? I onda je bilo, znači mi diskvalifikujemo 20% ljudi zbog toga i trošimo toliko resursa na testiranje, intervjue i tako dalje, to sve košta vreme, inženjersko, HR vreme, znači to je trošak, gubimo vreme tim ljudima, gubimo vreme našim internim resursima da procesiraju te ljude, aj mi da na oglas stavimo, moja ideja briljantna, mislim, to je ono, to je jedna od glupljih odluka, razumeš, koje sam donao, ali sam posle morao da se držim nje. Ja kažem, ej, ajde da ne bi vejstovali 30% recruiting resursa, ajde samo napišite na oglas da ono, ako nešto ima neko problem s tim, da se ne prijavljuje, razumeš, ono, štedimo mi njima vreme. Šta ste napisali, da pa ono, problem sa... Otplike, ako misliš da ono kao, da LGBT populacija ne treba da ima ista prava kao mi svi ostali, nemoj da se prijavljuješ na posao, razumeš. Ja smo mi to stavili na oglas i to je stojalo jedno mesec dana u svakom oglasu našem za posao. I onda ne mogu da setim šta se desilo, ali neki novinari su to pokupili. Znači, neko je to video, neko je to rekao na nekom forumu, negde neko to postao, ne znam, neki screenshot, to je pokrenulo, ne znam, neku lavinu hejta na, ne znam, Redditu ili gde već, i onda su to pokupili novinari, onda su novinari došli u kontakt s nama, i onda sam ja dao izjave, i onda to otišlo, dođavalo sve. Jel? I kakve su bile reakcije? Katastrofa. Pa, mislim, reakcije su bile pa gore od katastrofe. Znači, ono, ta količina orkestriranog hejta i ono kao blaćenja firme i mene i tako da, znači, to ono, ne znam kako bi drugačije to triggerovao. Znači, baš je onako bilo intenzivno i pretnje sa svih strana i ugrožavanje sigurnosti i organizovano botovanje naših social media stranica, ono tipa skupe se botovi, pa okače van stari view-ove, pa ne možeš da veruješ do koje mere su ljudi išli onda izmišljali neke priče, lagali po forumima, izmišljali neke priče na intervju koje su gluposti, mislim, ne bi verovao šta smo sve doživjeli i šta je, kako smo pritisku bili izloženi. I onda kad se to desilo, kad sam dobio taj pritisak i kad je to krenulo, kad je prošlo nekoliko dana, kad sam ja malo došao sebi od tog šoka, jer ja uopšte to nisam očekivao, znači ja nisam, meni je tad bilo jasno stvari koje su razlike između mesta gde živim u Kaliforniji i mesta odakle sam došao, jel, po tom konkretnom pitanju, znači nikad mi to nije bilo vidljivo do te mere kao u tom momentu, jel,
I onda sam posle par dana kad sam se oporavio od tog inicijalnog šoka, onda sam rešio, ono, seo sam sa sobom da vi malo šta ću da uradim po ovom pitanju, i onda sam donao odluku da, ono, double down, znači, ne povlačenje, nego, ono, ajmo u rat. I, ovaj, i onda sam, i onda smo napravili jednu donaciju prema jednoj organizaciji koja ovaj, zastupa prava LGBT zajednice. I onda smo opet i tu dobili backlash koji je bio vrlo sličan ovom prvom. Ono, samo što moj mentalitet tada već bio drugačiji, tad sam već bio u fazonu, sad sam već u ratnom stanju, sad nisam u ono kao defense stanju, nego sam u ratnom stanju. I onda, znaš, opet backlash broj 2, znači spike backlash broj 2, i onda kako ćemo reagovati na ovo, ajmo još jednu donaciju. Onda smo donirali još jednoj organizaciji i objavili to i postali generalni pokrovitelj Pride-a i ono, bukvalno ono, do kraja. Znači, i ovaj, i to ti je ono otprilike priča. Znači, svi su bili u firmi šokirani time, ali u suštini mi smo ostvarili neki cilj koji nam je bio kulturološki cilj, znači da jednostavno ne želimo ljude koji imaju problem sa tim stvarima s kojima mi nemamo problem, i to je bitan deo naše kulture, i ako je to bio način da, da mi to iskomuniciramo i da na taj način platimo, ja mislim da to bilo vredno toga, jel? I pogotovo sad danas kad vidimo šta su bile posljedice toga, evo, znači to se desilo pre 2 godine, a već prošle godine je bilo dosta drugih firmi koje su step upovali. Znači, ono što je tradicionalno za zapadne firme, kad rade na konzervativnim tržištima, jeste da oprezno se bave PR-om i da ne rade stvari koje su rizične za taj market. Znači, imaš gomilu zapadnih kompanija koje zastupaju jedne vrednosti u Americi, a recimo kada odu u Saudijsku Arabiju, tamo će da malo zaborave na te vrednosti. Jel? Malo više. Da, ili recimo dođu u Srbiju i onda će i ovde malo da zaborave na te vrednosti. Znaš. I onda ovaj, gomila firmi koje u Americi, znaš, ono, pro-LGBT daju, sponzorišu, reinforsuju prava i tako dalje, ovde u Srbiji ćute, jel? I, ovaj, i onda mi je bilo izuzetno drago kad sam vidio da su na našem primjeru vidjeli da to u suštini nema neke posljedice, osim možda emotivnih, ovaj, da poslovnih posljedica nema. Onda su ono, se odvažile i druge kompanije zapadne u Srbiji koje posluju ovde su se odvažile da javno podrže prava LGBT manjina ovde. Jel? Tako da, ovaj, drago mi je što smo mi to pokrenuli. I iako kažem emotivni trošak toga je bio visok, sad danas kad gledamo nazad, kad posmatramo stvari, satisfakcija je daleko veća, jel? Tako da ovaj, sve bi isto uradio da me pitaš da li bi ponovio to. Kako sad izgleda taj proces selekcije, ljudi koji vam dolaze, već znaju cijelu priču, uštedili ste tu dosta, jel imate tu možda problem sa kandidatima da ne možete da dođete do njih ili... Pa znaš kako, izbacili smo taj, apsolutno ne. Znači mislim da smo čak počeli da imamo mnogo bolje kandidate. Znači nakon toga, vrlo kratkoročno, vrlo, vrlo jasan efekat je bio da smo počeli da imamo mnogo bolje kandidate. Znači ljude koji su naputovani, široki, načitani, koji su ono, koji imaju neku drugačiju perspektivu koja je jako enormno benefitarna za naš biznis. Znači enorman je benefit da u firmi imaš diversity perspektiva i razmišljanja, jer svaki problem može da se analizira iz gomila uglova, jel? I to ima nevratan value za decision making, za product, za sve to, sve to ljudi što misle da nije bitno, u stvari ima indirektne efekte koji su izuzetno bitni. Jel? Znači, taj diversity perspektiva je neviđeno bitan za sve firme koje trebaju kreativne. I ovaj, tako smo mi već u startu bili izuzetno zadovoljni sa vrstom kandidata koja su se počeli se prijavljuju kod nas. I onda smo shvatili, ok, da dobro, znači mi sad smo dobro efektivno iskomunicirali šta su naše vrednosti i to i dalje stoji u našim vrednostima na našem sajtu, ali ne radimo to eksplicitno na intervjuima, znači ne skrinujemo nikoga eksplicitno za te stvari više, jer nema potrebe. Tebe je to možda isprečilo, pričao si o doprinosu dijaspore Srbiji, uključivo su razne organizacije u Americi, to jest organizacije koje pomažu Srbiji, međutim, nisu mogli tu da te prihvate baš zbog tih stavova. Da, znaš šta je zanimljivo? Ovaj, mi Srbi smo jako loše organizovani u drugim državama po pitanju lobiranja i zajednice.
mislim da većina drugih nacija svetskih imaju mnogo, mnogo bolje organizovanu lobbying effort i sve te stvari koje su spoljni pritisak na strane zajednice i vlade u korist neke države. Znači, mi smo loši oko toga. Jednostavno, u Americi ne postoji ništa što je neki aktivni pritisak na američku vlast da uradi nešto dobro za Srbiju. Znači, ti eforti su izuzetno slabi. Mislim da gomila drugih nacija, čak i u našem okruženju, ima jako dobre uticaje na to. I to jednostavno mi vidimo time što gubimo na ono spoljno-političkom polju, baš smo loši, jel? Mislim da baš nekako ređamo nonstop neke poraze, jel? U međunarodnim odnosima i svemu tome. Mislim, nisam stručan da koristim prave izraze, ali me valjda razumete. Znači, i ono što je isto karakteristično za Ameriku jeste da većina tih organizacija koje zastupaju interese Srba, efektivno ili manje efektivno, imaju prilično konzervativne stavove politički generalno, da li za biznis u smislu fiskalne konzervativnosti, koje sam ja isto fan toga, ali recimo podržavaju dosta i konzervativnije stavove po pitanju socijalnih pitanja, kojih ja nisam fan. I onda recimo ja sam konkretno u Americi politički homeless, znači ja konkretno ne osjećam nikakvu pripadnost ni jednoj stranci tamo, kad pričamo o vrednostima. Recimo, republikanci, oni su fiskalno konzervativni, što znači manje poreze, manje bolje uslove za biznis, manje regulative, manje birokratije. Znači, to su sve stvari koje su dobre za biznis, ali su istovremeno u istom paketu, dolaze sa konzervativnim stavima po pitanju socijalnih pitanja. Znači, oni su ono kao u fazonu guramo religiju, protiv smo prava žena, protiv smo abortusa, ono, te neke socijalna pitanja koja se postavljaju tamo u zadnje vreme. Republikanci su dosta konzervativni. Dok recimo demokrate, oni su fiskalno izuzetno nedisciplinovani, znači oni samo bi da povećavaju poreze, samo bi veću birokratiju, samo bi više zaposlenih u javnom sektoru, stalno bi da dižu dug, ceiling duga, a s druge strane socijalna pitanja imaju liberalnije stavove. Znači, i tamo trenutno ne postoji ni jedna stranka koja ima uticaj, koja ima recimo kombinaciju fiskalne konzervativnosti i socijalne liberalnosti. Znači, to tamo ne postoji, bar ne u meri koja ima neki uticaj. I onda, eto, igrom slučaja, te srpske organizacije koje se bave lobiranjem ili zastupanjem prava Srba u Srbiji ili tamo, jednostavno imaju neku tendenciju da budu konzervativne. I ono tipa da slepo podržavaju konzervativne kandidate koji dolaze. Faktički sve što se fiduje iz republikanske stranke, koje ja nisam fan, a isto tako nisam fan ni ove druge stranke, znači oni, sve što republikanci fiduju kao timsku igru, to usvajaju naše organizacije tamo i onda jasno nisam osjećao da mogu da proglasim allegiance sa nekom takvom organizacijom. Jel? Ne znam da li ste odgovorili na pitanje. Jesi upoznao naše uspešne ljude u Americi? Da. Tamo recimo konkretno na zapadnoj obali u Severnoj Kaliforniji, San Francisco, Silicon Valley i tako dalje, sve ljude koje sam upoznao, naše, svi su neki briljantni, svi su neki prepametni, svi su neki izuzetno fini, cool ljudi s kojima bi se rado družio. Možda oni neće se družiti sa mnom, ali ja bi s njima se družio uvek. Znači, nisam upoznao nikog ko sam rekao, ko je ovo neki šaban, ne mogu da se družim. Znači, bukvalno jednu osobu. Tako, tako naši ljudi tamo, u tom kraju gde ja živim, gde imam vidljivost, su super. I ja imam neke mentore koji su stariji od mene, koji su naši. Recimo, Nikola Božinović, ne znam da li znaš za njega. Je li bio on gost? Nije. Nikola Božinović je ono, najveća faca, razumeš, srpskog softvera. On je moj komšija i on je meni nesebičan mentor. Znači, bukvalno sve te stvari koje on zna, koje ja ne znam, on nesebično deli sa mnom i sa mnogim drugim ljudima. Ima tamo primjera gomila naših ljudi koji su igrali igru, pobedili igru, ono, i malo se udaljili, sad ih više ne zanima, sad im je zabavno da pomažu i da mentorišu ljude koji dolaze iz Balkana. Recimo, Nikola je
moj jedan od top mentora. Ima tu još drugih ljudi, sad žao mi što ću nekog zaboraviti kad kažem, ali da, znači naši ljudi tamo su super i i baš su ono spremni da pomognu i ja isto gledam. Ja kad sam došao tamo, meni isto gledam ljudi pomoglo oko raznih stvari, oko introductiona, oko nabacivanja poslova, oko svega i onda se ja trudim da to vratim danas. Jel? Kad neko novi dođe, trudim se da podelim svoju mrežu, da dam kauč, da prespava. Koliko je bitno da imaš takvo okruženje? Rekao si, ovde sam na listi top 100 najbogatijih, a ja sam tamo okružen ljudima koji su mnogo bogati, koji su najnormalni ljudi, obični ljudi. Da, znači, da, mislim, tamo šetaš ulicom i u susret tebi dođe Mark Zuckerberg u papučama, liže sladoled, jel? Tako da, nešto sam čitao neku statistiku da u Silicon Valley, da tamo Silicon Valley, San Francisco Bay Area, da je tipa svaka 8000-ta osoba milijarder, tako neka statistika. I onda ja jednostavno, ja sam tamo, anonimus, još jedan, just another guy, i tamo, imam, potpuno jedan prosečan život, znači ja se ponašam i živim kao prosečan Amer, vratno sam čak i skromniji nego prosečan Amer, dosta zapravo skromniji. Ameri imaju tendenciju da budu konzumeri, onako da dosta pa svojih... Pa si minimalista. Pa nisam potpuno minimalista, ali recimo ne lečim emotivne probleme shoppingom, a recimo Ameri su dosta ovako socijalno drugačiji nego mi, a oni se mnogo više oslanjaju na sistem nego na socijalni kapital. Kod nas je obrnuto, kod nas sistem ne funkcioniše i svi se oslanjaju na socijalni kapital, jel? To je način kako uspevaš u ovoj zemlji. I onda sam i ja tako vajerovan, znaš, onda ja ne mogu da lečim svoje probleme ili tugu ili izazove sa shoppingom, nego idem s drugarima, znaš, i onda ne mogu ni da razvijem te dopaminske injekcije koje dobijaš od shoppinga, znaš, ja dopaminske injekcije dobijam tako što odem na pizzu s drugarima, znaš, to je moj modus operandi. Tako da nisam ja skroz amerikanizovan, iako nisam odrastao tamo, da sam se rodio tamo i odrastao tamo, onda bi možda bio 100%, a ovako sam pola Srbenda, pola Ameri, jel? Mislim, imam i ja neke karakteristike koje su s kojima se ona stranica Dnevna doza prošlog Srbende zajebao. Da, znači vi, znaš, tu kad nešto, vi neku memu, neku sprdnju, znaš, koja je stereotipično nešto za nas, tu vidim nekad i sebe. Tako nisam ja Amer, znači ja sam nešto između, jel? Tema koja je posebno zanimljiva kad imam uspešan biznis, to je upravljanje bogatstvom i investicije. Kako upravljati bogatstvom kad je firma profitabilna, zarađuje, ima deo kapitala, šta se radi s tim novcem da ga ne pojede inflacija, da se osigura, da se napravi novi novac? Pa, mislim, u nekom momentu kad korporacija ili firma ili organizacija ima veću količinu keša, sad to možda bude različito definisano šta nekom znači veća količina keša, ali recimo šta god da je life changing ili šta god da je runway firme, recimo ne znam, ako firma ima, ako je treba $1,000,000 mesečno za plate, onda možda je malo keša za tu firmu 2 miliona, zato što je to 2 meseca operacije, a ako su joj plate 100,000, možda je 2 miliona puno, jel? Zato što je to duži runway. Jel? Tako da zavisi od toga koliko ti short term keša treba za operacije ili za kratkoročne troškove, toliko treba imaš u kešu u suštini, a da ove ostale stvari nekako pametnije alociraš, da hedžuješ spram različitih rizika. Jel? I to se u suštini u formalnom smislu naziva pa kao neki treasury management, znači imaš kao neki treasury, i tu postoje ljudi koji treba time se bave. Mislim, mi u firmi isto imamo ljude koji se bave treasury managementom, znači neko je specijalizovan za real estate, neko je specijalizovan za securities, znači hartije od vrednosti, neko je specijalizovan za nešto drugo, jel, i onda jednostavno lupam za rizike sa bankama ili za government bonds ili tako nešto, tako dalje, i jednostavno svaka firma koja ima veću količinu keša, koja prevazila, recimo neka zaliha koja prevazilazi šest meseci runway-a, to je objektivno nešto ako samo stoji i ne radi ništa, to je... Gubi vrednost. Pa da, ali ne samo da gubi vrednost, nego nema možda iskorišćeni... bude... Ne samo to, nego može da bude i pod rizikom, znači možda, znaš, propadne banka, jel? I to možda se obriše, jel? Tako da to sve rizici. I onda tim kapitalom je potrebno upravljati na organizovan način, na analitičan način, i mi to radimo. Znači mi imamo ljude koji se bave samo time, koji samo
njuškaju market i gledaju šta se događa i gledaju kako ćemo da lociramo naš novac i kako ćemo da hedžujemo spram raznih rizika. Da li valutnih rizika, recimo, ne znam, da US dolar izgubi vrednost ili rizika u bankarskom sektoru ili ako očekujemo velik upside u marketu da uđemo u njega, recimo u equities marketu, ili ako očekujemo downside u obliku inflacije, da onda uđemo u nešto što je otporno na inflaciju. Znači, to su sve stvari koje moraju se vode računa i ne znam koliko je to ovde razvijeno. Verovatno u velikim korporacijama jeste treasury management, ali mi je ovde zanimljivo koliko ljudi ne vode računa o tome na ličnom nivou. Znači, koliko vi imamo, ovde imamo real estate bubble i gomila ljudi smatra real estate kao jedinu asset klasu u koju treba investirati, što je baš onako baš malo uznemirujuće, zato što ono, trebalo bi poraditi na edukaciji oko toga. Znači, ljudi bi, to je vjerojatno deo i državne politike. Znači, ako su zakoni o deviznom poslovanju toliko konzervativni i loši i glupavi da treba sve da se obriše, da se napravi novi, oni su vjerojatno dizajnirani sa tom nekom polisom u vidu gde je državni aparat aktivno obeshrabrivao odliv novca iz države da bi imao veću kontrolu unutar države. Jel? I onda se vremenom nisu ni razvijali ti mehanizmi investiranja u strane asset klase, kao što se razvijalo to u ostatku sveta. Znači, mi imamo druge evropske države gde je sasvim normalno da neko na ličnom nivou kupuje stok. A ovde u Srbiji da kupiš stok, ne znaš ni kako da ga kupiš. Znači, nema ni jedna banka koja radi direktan brokerage. Znači, imamo tu beogradsku berzu koja je, ono, mislim, komična. I ovaj, a sad recimo, ako imaš, ne znam, višak para, imaš 100.000 evra i sad hoćeš to da investiraš, koje su opcije ovde? Znači, po meni ova država aktivno opstruiše ljude da bolje menadžuju svoj kapital. Tako što ne postoje brokerač firme preko kojih ti možeš da uzmeš da staviš 100.000 evra na račun i da lako kupiš stok sa američke berze ili bilo koje berze. Znači, oni aktivno discourageuju, oni kažu nije legalno da imaš račun, devizni račun izvan Srbije. Znači, to je krivično delo ili ne znam šta je. Da li je, kako je, već znam da je neki prekršaj. Jeste, prekršaj. Da. I to su sve stvari koje imaju takve posljedice i koje su vrlo pasivne, ali vrlo, vrlo daleko sežne. Znači, ja ne znam koji deo bogatstva u ovoj državi je stavljen u neke druge asset klase, a da nisu pravna lica unutar Srbije ili da nisu nekretnina unutar Srbije. Znači, u bankama je samo 15 milijardi, to baš i Rade Rakučević pričao, 15 milijardi na deponovanim računima, znači, štednim računima. Znači, imamo keša 15 milijardi u Srbiji. Da. Ok, i sad recimo da smo tih 15 milijardi, da je to učestvovalo u recimo rastu equitisa na američkoj berzi, to bi sad bilo 20 milijardi. Razumeš, znači Srbija bi bila bogatija za 5 milijardi da smo dve godine imali 15 milijardi u stock marketu. Jel? Mislim, nije to uvek, postoje tu ciklusi kad ide gore-dole, ali long term igra je uvek prilično izvesno pozitivna. Znači, imaš ETF-ove koji ono, desetogodišnji prinos im je ono, multi-x, jel? 500x su prinosi. Jel? Tako da to, na tome i ova država gubi, ne samo individualci. Jel? I to, mislim da bi to trebalo pod broj 1 da se promene, znači zakon o deviznom poslovanju, znači se ovaj zakon potpuno obriše, da se liberalizuje protok deviza, znači ulaz i izlaz deviza, i da onda to stvori ceo niz usluga za retail market, koji će da omogući retail investitorima da učestvuju u rastu neke kompanije na zapadu. Recimo, naša kompanija će možda u nekom momentu biti izlistana na berzi. Meni bi bilo jako cool da recimo neko kupi naš stok na IPO iz Srbije i da, ne znam, za 5 godina ima 5x return na tome. Jel? To su sve stvari koje indirektno mogu da vrate veli u ovoj državi. Evo, Siniš, ako nas sluša, može da primeni ove savete. Jel to neko kupuje IPO? Ne, ministar. A, ministar, da, cool. I sad rekli smo kako na nivou kompanije raspoređujete i taj novac, to jest investicije. Sad kako ti privatno, pošto si angel investitor, uložiš i u startupe, imaš tu neku sistem koji nije onako standardni da ti sad proveravaš to, da ulaziš u dugačke pregovore, već rekao si u 5 minuta donosiš odluku. Kako to izgleda? Evo, ja ti pičem sad ideju. Dobro. Koliko ti vremena treba sad da usvojiš to, da odlučiš? Veoma kratko. Pa, da, veoma kratko. Znači, ja sam napravio, možda, mislim, nisam neki angel investitor, moji tiketi nisu nešto veliki. Šta znači to nisu veliki? Pa recimo, nemam ni jednu investiciju ispod 10.000 dolara,
ali nemam ni jedno iznad 100.000 dolara. Ovaj, to su mali tiketi, znači to je ono petocifreni tiket. Kako ja odlučujem? Pa znači imam nekoliko stvari koje su diskriminatorni faktor i koje su znači deal breakeri za mene. I onda ako prođeš te deal breakere, šansa da hoću da investiram su prično dobra, jel? Prva stvar koju posmatram kad gledam pitch ili biznis ili tako dalje, posmatram da li ima geografske ograničenosti po pitanju target marketa. Znači, ako neko dođe mi i kaže, ej, evo, smislio sam ovaj neki biznis, ovo je problem u Beogradu i to je problem koji u Srbiji ja znam da postoji i ja ću sad na srpskom tržištu to da napravim. Znači, i sad ja ako to posmatram i ako gledam, zašto, ako vidim da je geografski ograničeno ili da recimo replikacija toga na nekom stranom tržištu nema smisla ili je jako teška, to je recimo prva stvar koju eliminišem, znači koja je diskriminacija. Znači, ako hoćeš da imaš neki venture scale target, ne možeš da gledaš samo jednu državu. Mislim, možda i možeš, ali šanse da ćeš ti u Srbiji da nađeš sa ovim našim GDP-em, da ćeš ti da nađeš neku stvar koja će da generiše venture scale return su jako, jako male. I onda, moj savjet generalno je, znači, ljudima da što više putuju i izlaze iz ove zemlje, da dobiju perspektive problema negde drugde i da onda iz Srbije ih rešavaju, znači, bit će im jeftinije. Ne moraš da budeš negde da bi rešio problem negde. Tako da, znači, ta geografska limitiranost je nešto što je za mene deal breaker, znači, ako si fokusiran na jednu državu, pogotovo neku državu sa malim GDP-om, to je jednostavno, ok je da budeš fokusiran na državu sa velikim GDP-om, onda možda napiši biznis samo sa jednom državom, ali ako si fokusiran na Srbiju i radiš jednu stvar i to ne može se replicirati na druge, to me nažalost ne interesuje. I druga stvar je, znači, bitno mi je da je u pitanju softverski biznis, da ima potencijalno velik gross margin i da nije asset heavy, znači da nije u pitanju recimo, ne znam, neki biznis koji zahteva veliku investiciju u opremu i mašine i real estate i tako dalje, i da mu onda softver samo neki dodatak, nego da je softver ključni deo tog dela, a da je sav capex na nekom drugom ko će da koristi taj softver ili ko će da možda bude affiliate ili partner u tome. Tako da, znači, mora da bude asset light i mora da bude softver. I mora da bude geografski nelimitirano ili ako jeste limitirano da bude fokusirano na države sa visokim GDP-em. I to je vrlo, vrlo mali su ti kriterijumi, to je vrlo niski. I, i većina ovih angel investicija koje sam napravio su zapravo ka organizacijama, pojedincima koje dolaze iz Srbije ili sa Balkana. Igrom slučaja. Vjerojatno je moj deal flow je takav, znači mene neko vjerojatno poznaje ovde i vjerojatno će pre da se obrati meni zato što je čuo za mene, nego da proba da uradi tier 1 outreach ko što sam ja radio, pa nisam da ima koliko ćeš upita dobiti sada kad budemo emitovali ovo, kad krenu ljudi da ti se javljaju sa pičevima. Do sad nisam dobio previše tih upita zato što nisam nigde rekao da se bavim time, ali sad kad sam već napravio 30-ak investicija, onda aj kao koliko toliko već imam neki track record i nešto sam naučio, pa možda ću biti spreman za neku masovniju primjenu ovog deal flow. Ali da, do sad su mi sve te dealove slali neki viđeniji ljudi iz našeg community-a koji su na zapadu uspešni i koji se ovde bave sad VCM i u formalnom maniru. Za kraj, knjige, da li čitaš, koje su knjige obeležile tvoj biznis karijeru, da li postoje takve knjige, šta bi preporučio? Pa, pročitao sam gomilu knjiga i svaki izvučem nešto korisno. Kad sam počeo čitam knjige o profesionalnom razvoju, onda sam, naravno, bio taj procent korisnosti mnogo veći. Sad kako prolazi vreme, korisnost sve mnogo manje. Ali trudim se, čitam sve što izađe, bukvalno. Ne bi nikakvu posebnu knjigu izdvojio. Ono što je, recimo, na mene, na ličnom nivou imala knjiga najveći uticaj, ono najveći leap gde sam napravio, bila Rich Dad, Poor Dad. To je knjiga koja napravila najveći jednokratni uticaj na mene, ali ima mnoga drugih knjiga koje su mi pomogle. I kažem, svaku knjigu koju pročitam, a trudim se da pročitam sve što izađe iz profesionalnog developmenta, sve ti daju bar neki procenat korisnosti.
I mislim da ljudi treba da čitaju, ali mislim da je daleko bitnije od čitanja da izađeš iz okvira ove države, da provedeš neko značajnije vreme napolju. Znači, ne da odeš, da budeš turista negde 5 dana i da piješ, brljaviš, drogiraš se i vratiš se tu i onda kao ispričaš ono kakvu si ribu napadao i ne znam šta, nego ono da odeš negde i da provedeš dosta vremena, da prošeš svoje probleme, da jednostavno imaš neko iskustvo života negde, da moraš da odeš u banku, da moraš da platiš račun, da moraš da kupiš namirnice. To su stvari koje su daleko, daleko vrednije od knjiga. Ali kombinacija je bitnija. Znači, i to nije samo za softverski biznis, to je za svaki biznis. Znači, svaka država ima neko kreativno rešenje za neki specifičan problem koji je lokalnog karaktera i te različite perspektive su ono što mi hoćemo da stvorimo kroz diversity u firmi, jel? I ako već ne možemo svi da putujemo, bar možemo skupimo na jedno mesto 300 ljudi koji su bili na 300 mesta. Jel? I to je ono što daje value. Tako da, moja preporuka, izađite iz ove države, couch surfujte, pogotovo u ranim 20-ima, znači nemojte da sedite kući, nemojte da navlačite zavese, idite u nepoznato, u sekundi ćete upoznati gomilu ljudi svuda. To daje mnogo, mnogo veći value nego čitanje knjiga u zatvorenom stanu. Enande, odlična poruka za kraj, nije te bilo dugo i morali smo da pređemo 2 sata da pokrimo sve teme. Hvala ti što si bio gost Biznis priča. Hvala tebi, Vlado, i hvala celoj ekipi što ste me ugostili. A mi se vidimo u Novom Sadu 5. i 6. na najvećoj biznis konferenciji.